uživo smo. Ok. Malo jači. Tako, ja, to je to. Pa gledaj, pre nego što počnemo da funkcionišemo. To je to, mi smo povezani. Super. I idemo uživo. Trebalo bi da bude zvuk dobar i ono kao što smo testirali malo pre. Neće biti Aha. problema nikakvih. Dobro. Startovaj. Krenu live. Kod tebe tu. Odlična veza. Dobro. Idemo javan. To je to. Promene sačuvane. To je to. Sad bi trebalo da bude. Ja se iskreno nadam da je dobro. Da, jeste. Odlično. Evo ga Stojanović. Super je. Super je, možemo da počnemo. Evo ko pre svega pomaže Bog braće i sestre. Sa nama večeras Radovan Vujić. Čovjek običan, prizeman, sa obe noge na zemlji. Živi u Beču. Svira harmoniku u Srbiji. I imao je svoj bend. U jednom trenutku želeo je da postane pravoslavni sveštenik, ali od toga odustao. Bio je u drugim denominacijama, sve je to bio deo njegovog puta na kojem je tragao za istinu. Privatno se bavi privatnom medicinom i evo, za početak želim dobrodošlicu ovom gospodinu. Pozdrav Aleksandre, tebi i tvojim pratiteljima i svim onima koji su večeras sa nama zajedno. Nadam se da će uživati, da će imati što da čuju. Da otvorimo karte odmah ljudima, da stavimo sve to na sto. Baš kao što smo se dogovorili, odgovorite ljudima da li ste pripadnik neke crkve, denominacije trenutno ili sekte, čisto da znaju gledalci. Ja sigurno, oni koji prate moj kanal mogu znati da ja ne pripadam nikakvoj denominaciji niti bilo kakvoj organizaciji, jednostavno sam u bukvalnom smislu slobodan čovjek zato što nas je sami Gospod Bog pozvao da budemo slobodni i da živimo tako kako nas je On i stvorio. Da budemo slobodni sa njim. Da, vi ste slobodan čovjek u Hristu i to je ono najbitnije što treba gledalci da znaju, da bismo se oko toga ogradili, da ne bude ono upiru prstom u nas. Ne, mi smo ok, možete kaže da nas etiketirate kako god želite, nama svaka etiketa dobro stoji jer uz Božiju pomoć mi smo ovde i evo uspeli smo da realizujemo ovo uživo uključenje. Prvo Super. Pitanje za večeras bit će ovako. Recite nam, kako vi gledate na današnju situaciju u svetu, ova pandemija, ove bocke, neki vaš stav o tome? Ja, kada je sve to krenulo, ja sam, mislim, čim sam saznao za tu informaciju da to kreće, to je faktički krenulo već u septembru mjesecu, samo to javnost niko nije znao, dok se tek čulo kada je oficijalno kao Kina proglasila tu neku pandemiju. U to doba je bilo samo 4 čovjeka na svetu mrtva, oni su već proglasili pandemiju. Ja sam napravio jedan videoklip u kojemu sam shvatio ozbiljnost situacije. Požurio sam da ljudima prenesem informaciju koja je zapisana u toj knjizi koju ja čitam već skoro 30 godina i verujem, shvatajući da je svakog sekunda svaki čovjek u život jako bitan. I hvala Gospodu, mislim, taj moj videoklip je bio u to vreme među top 10 najgledanijih klipova na svetu. Imao smo negdje skoro 290 i nešto hiljada pregleda. Ljudi su se uplašili svega toga, ali ja sam se trudio jednostavno da ljude upozorim samo da imamo zaista problema ne sa vidljivim, nego zaista sa jednim velikim i nevidljivim neprijateljem koji nadamo se da ćemo večeras uspjeti nešto od toga da nadovežemo ljudima. Da, jasno. To što nas je zadesilo, uhvatilo nas je sve poprilično nespremne. Neki su imali Da. Visok nivo svesti kao vi u tom trenutku, pa ste uspeli odmah da odgonetnete jer godine rada stoje iza vas. Ja bih vas pitao koliko vi dugo radite na tome da učite Sveto pismo, koliko ste posvetili vreme na tome, pošto je to poprilično jedna ozbiljna staž.
Pa, veruj mi, ja sam inače čuo o svemu tome od moje pokojne bake, znači majke moga oca. Od nje sam prvo saznao o Gospodu, ona mi je čitala iz Novog Zaveta, ona mi je govorila još o tome i kao dete sam ja maštao da ću biti jednog dana, čak sam 3 puta begao od kuće, ali to da ne kažu dečici da deca ne bi to činili, jer sam uživao u toj ideji da ću jednog dana postati neki veliki iscelitelj ili prorok i da ću ljudima moći da pomognem, da ljudi upoznaju Boga. Znači, od nekog detinjstva je nešto mene privlačilo, ali onda kad sam u svom tom nizu lutanja, o čemu ćemo možda kasnije pričati, krenuo sam posle tog zlosudnog, zločudnog rata koji je bio kod nas na Balkanu, došao sam ovamo na zapad i tu sam iskreno rečeno čuo po prvi put neke reči koje recimo u našoj denominaciji, da kažem pravoslavnoj veri, nisam saznao, iako sam jurio tadašnjeg pokojnog sad sveštenika, molio da mi donese sveto pismo, tražio sam i čeznuo da će mi jednog dana doneti obećaje. Međutim, ja sam njega kasnije sreo samo u kafani gde sam mu isvirao i dolazio je kući da nam sveti vodicu za slavu i to je bilo to, ali nikad mi nije doneo sveto pismo i bio sam ljut na njega zbog toga i moja želja zatim je sve bila jača i jača iako sam lutao od nebila do nedraga, ali inače sveto pismo čitam kao što ti kažem već od aktivno, znači neke 91. godine i shvatio sam da zaista ta knjiga, znači jednostavno to je nešto što čovjek mora, Aleksandar moj, mora da doživi. Čovjek ne može da čuje samo o toj knjizi, čovjek je zaista mora uzeti i zaista se posvetiti sa njom zato što ta knjiga, to su reči našeg Gospoda gde kaže da vera u njega dolazi od reči koju je on govorio. Znači ne možeš ti uzverovati u Boga gledajući u ptice i reći ja verujem u tog Boga. Nego jednostavno mi se moramo suočiti sa jednom činjenicom da taj Bog koga mi verujemo nije neki privatni Bog koji sedi u nekim privatnim crkvama ili ne znam čemu. Jednostavno, to je naš stvoritelj. On je stvorio i Kineze, i Japance, i Crnce, i Belce. I mene najviše je zabolelo i najviše me boli i dan danas što ljudi ne žele čuti o tom Bogu koga oni ispovedaju ustima da ga veruju i kažu da ga veruju. Pite koga god ćeš na ulici, ljudi su uvek, svi su religijezni. Svi kažu da veruju Boga. Međutim, kada počneš sa njima da pričaš o tom Bogu i o toj veri u Boga, onda znaš kako naš narod odmahne rukom ili jednostavno kaže ne, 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 to nije, ne, ne, sve to pismo su pisali ljudi, ti to tome ne možeš verovati i tako dalje i tako dalje. Ali, kažem ti, ja sam moje vreme zaista posvetio tome, ja sam išao pešice na posao u svoju firmu, ja sam dok idem pešice čitao sve to pismo, vraćao se s posla, čitao, dakle, skoro bukvalno nisam se razvajao, odaću ti jednu tajnu, to isto nije bilo fair sa moje strane, ali ja sam jedno vreme moju firmu ostavljao bez radnika jer sam toliko bio gladan da sam uzimao bolovanje, bio sam kući zdravo bolestan da bi čitao sve to pismo. Ovo zaslužuje ogromno poštovanje i svaka vam čast na uloženom radu i trudu i za vas stoji mnogo, mnogo rada, ne samo kroz vaš život, nego i kroz vaš YouTube kanal. Vidio sam da vaš kanal postoje 2008. godine i u privatnom razgovoru ste mi rekli da su dosta videa sklonili sa vašeg kanala. To ipak dosta govori da ono što je Božje smeta njima. E sad, ja bih hteo da vas pitam, pošto svi pričaju o žigu zveri, šta je žig zveri? Da li su to ove bocke ili kako da ih okarakterišemo? Da li je to ovaj žig zveri? Da. Pa, nažalost, svi oni koji veruju da je vakcina žig zveri, ja moram da ih razočaram i da kažem da vakcina nije apsolutno žig zveri. To onaj ko se iole malo bolje bavi svetim pismom i bolje bavi tom tematikom, shvatit će i same poruke da tamo se radi o nečemu što će biti jednostavno ljudima vidljivo, jer ta reč koja tamo stoji, u grčkom, što ja jednostavno ne volim koristiti grčke reči, niti jevreske, to me najmanje zanima, jer mi moramo da se pomirimo s tim da mi imamo prevod Svetoga pisma i da žig zveri koji je znači preveden kod nas u našem prevodu, ja koristim inače Daničić Karadžić,
i to iz pouzdanih izvora mogu da tvrdim da je to jedan od naših najboljih prevoda Svetoga pisma. Ma šta drugi mislili, to nema veze, ali to je za mene jednostavno činjenica, ali to u grčkom jeziku jednostavno znači da čovjek ima na svojoj desnoj ruci i na čelu nešto što se može ljudskim okom videti. Mi vakcinu ne možemo da vidimo, sem ako prođete kroz skener negde na aerodromu, onda mogu da vide da li ste primili vakcin. Mislim, to su informacije koje dobijamo sa drugih izvora, ne preko televizora, ali o tom potom. Znači, jednostavno možemo se jednostavno reći da to nema veze sa tom tvrdnjom iz Svetoga pisma da je to žig zveri, ali i te kako možemo da ga povežemo sa nečim drugim, a to je informaciju koju imamo, koja je već bila na ovome svetu, a to se desilo pre potopa. Dakle, isti slučaj koji sad imamo se ponavlja, samo što to narod ne zna. Pre jednog sat vremena sam razgovarao sa jednim čovjekom koji je izrazio veliku želju za tim da on to prihvati, da primi, jer smatra da će biti zaštićen i tako dalje. Ja nisam uticao na njega, niti sam mu govorio da primi i da ne primi, ali sam mu jednostavno samo rekao o čemu se radi. Ostao je potišten i nadam se da će da razume poruku svega toga, jer ovdje se ne radi o tome da li mi trebamo primiti nešto u sebe da bi nam bilo bolje, nego se radi o tome da iza toga stoji jedan plan. Ova vakcina je samo jedna dobra maska, ali iza toga stoji jedan drugi plan koji još nije počeo, ali uskoro će početi, i to nakon možda 2, 3 ili nedelje, 4, može se očekivati ta velika promjena, o kojemu takođe Sveto pismo govori jasno. Recimo, imamo u proroku Izaiji, gde u 8. glavi Gospod jednostavno kaže: možete da kujete vaše planove, sedite državnici, dogovarajte se vladare, ali vaš će plan propasti, jer ja sam Gospod Bog i nema drugoga osim mene. Razumeš? To je poenta, da ljudi znaju da iza svega stoji Gospod. Ništa se ova pandemija nije Boga iznenadila. Niti je Bog postao wow, šta ovo bi, ko mi se umešao u planove. Ne, sve ovo ide po planu i Gospod nas je upozorio, Gospod Isus, da će doći jedna generacija o kojoj ja ljudima već zadnjih 10 godina pričam, da i pokušavam uz Božju pomoć uveriti da jednom ta generacija mora doći. Ta generacija koja to mora dočekati. I mi imamo jasne parametre u Bibliji koji govore o tome, i to sa 100%-nom sigurnošću možemo tvrditi da su mi ta generacija koja je dočekala to, i Gospod je rekao: nemoj da se plašite. To sve treba tako biti. Znači, on ima to pod kontrolom. Zato što se mora otkriti. Znači, radi se o tome da ljudi treba ovi protivnici koji se protive našoj veri, znači ja ne govorim o pravoslavlju niti bilo kojoj denominaciji, to me ne zanima. Govorim o tom Bogu koji, kaže Sveto pismo, ne gleda ko je ko, nego u svakom narodu koji se njega boji i koji je okrenut ka njemu, da želi upoznati tog Boga, Bog će tom čoveku pomoći, Bog će mu se lično pojaviti. To su reči našeg Gospoda Boga. Ja sam doživeo taj slučaj i javljaju mi se ljudi svakoga dana. Hvala Gospodu milom na tome da mi se ljudi javljaju, da doživljavaju radost i ohrabrenje i oslobođenje od tih nekih denominativnih naučavanja, ili bilo koje, ajde da kažemo, nacionalne vere, što je danas jako, jako popularno. Znači, suma sumarum da kažemo, vakcina nije žig zveri, ali to možemo već videti na internetu, ljudi, dosta njih priča o tome. Ovo sve vodi ka tome i to možemo sa 100%-om sigurnošću tvrditi, ali Gospod kaže u Svetome pismu nešto o tome, i ti ljudi koji to budu primili, mislim da im neće biti dobro. Da, u pravu ste, ovo je samo uvertira pred ono što sledi, a ono što sledi je mnogo gore od ovog trenutno. Da. Recite nam, ko je bio Isus Hrist? E, to je jako dobro pitanje, hvala ti na tom pitanju. To pitanje najviše žrtvovao. Vidiš, Gospod Isus kad je bio tu na zemlji, pre nego što krenemo na ono finalno, on je pitao to svoje učenike: šta kažu ljudi, ko sam ja? I onda su oni rekli: jedni kažu da si ti Ilija,
Znači, jako je bitno da ljudi shvate o čemu su učenici govorili, zato što su to očekivanja naroda izraelskog, koje je Božije obećanje njima, koje još se nije ispunilo, ali uskoro i to će doći. Onda su neki, kaže, neki kažu da si možda jedan od proroka. A neki kažu, neki su sumnjali da se možda čak i Jovan Vaskrsli, Jovan Krstitelj Vaskrsli, tako nešto. Ali onda je Gospod došao do ključne stvari i onda je pitao one koji su proveli, svaki dan su provodili sa njim 3 godine. Onda je pitao njih, šta vi kažete? Ko sam ja? I to je bila ključna stvar, da Petar je istupio tada i rekao je, ti si Hristos, sin Boga živoga. Dakle, to je ono pitanje na koju jednom sam prilikom učestvovao u nekom live stream, isto tako je bio sa nekim pripadnicima islamske vere iz Nemačke. Oni su čvrsto napali, jako napali našu veru u Boga i čak su uključili neke tako nazovi imeno hrišćane koji su verovali da je Isus Bog u telu, što danas jeste velika kost, treba je progutati ljudima, znaš, čuj, Bog hoda u telu, to nema, to je van svake pameti, razumeš? Ali Sveto pismo, mislim, mi možemo raditi emisiju 29 sati i nikad nećemo dovoljno ispričati i neće biti garancije da će ljudi to verovati, jer ako ljudi nisu verovali onoga koji je bio među njima i takva čuda činio i znake, najveći propovednik svih vremena, ako je iko znao da govori o Bogu, znao je on da govori ko je taj Bog i zašto je on tu, i ljudi ga nisu verovali. Čak šta je jedan od njegovih učenika, znači sami su ga izdali za 30 srebrnika, koje je sve proročanski bilo ispunjeno, znači njegov prvi dolazak je bio ispunjenje preko 300 proročanstava i ispunjenje prvog dolaska Gospoda Isusa na zemlju. Znači, Gospod Isus jeste, znači, klip und klar, što kažu ljudi, jednostavno, on je Bog u telu. I to može da se protivi sam đavo, ako hoće, on to i čini već 6000 godina, ali plan će mu se izjaloviti. Jedina najveća problematika jeste za ljude druga, u stvari, problematika u nizu ostalih je da je on nosio jevrejsko telo. Dakle, njega je rodila jevrejska žena, on je jevrej poreklom po telu, ali apostol Luka, recimo, navodi njegovo poreklo, ide polazeći od Marije i Josifa i išao je sve unazad do Adama, ali tu nije stao. Njega je rekao da njegovo poreklo dolazi iz neba i on je sin Boži. Prorok u Starom Zavetu, jedan prorok, Mihej, on je, to je inače bio odgovor koji su sveštenici tadašnjeg doba dali caru Herodu, kad je pitao gdje treba da se rodi taj Mesija koji je prorečen. Onda su oni njemu citirali knjigu proroka Miheja, govoreći da tamo piše u 5. glavi, o Vitlejeme Efrato, ti među najmanji među gradovima judinim, iz tebe će mi izaći čelovođa, onaj kojim su mu izlasci od večnih vremena. Znači, jednostavno, on je postojao pre nego je vreme uspostavljeno. Razumeš? I sami Bog je to i obećao Adamu, da će, znači, nije uključio Adama u rođenje spasitelja sveta, nego je Gospod rekao ženi, od tvog semena, ono što će žena roditi, znači, nije upotrebio ni ime Eva, nego je rekao žena, o tome ćemo kažem eto i kasnije, ako možda drugom prilikom budemo pričali zašto je to bilo bitno, zašto je Bog to koristio, tu reč žena, od njenog semena će se roditi spasitelj svijeta, onaj koji će stajati Sotoni na glavu, a on će ga u petu jedati. Razumeš? Jako. Ko ima, ko se može suprotstaviti Bogu? Ko je taj koji je želeo biti kao Bog? Razumeš? Jedini koji je želeo biti kao Bog je, u Svetom pismu kaže, da je to đavo. On je taj koji je to želeo i sada u finalnom vremenu, jer se nadam da će ljudi doći sebi, da će shvatiti da se ljudi moraju suočiti sa tim Bogom u telo. Znaš zbog čega? Zbog toga što đavo također će učiniti to istu stvar. Taj čovjek koji treba uskoro da se pojavi, on je među nama. Znači, to je 100% sigurno. I jedan i drugi, prva i druga zver su tu. On će se pojaviti na svjetsku scenu
nakon događaja o kojemu mi već godinama pričamo, za kojima se ljudi rugaju i to je okej, okay, sve to super, on će biti prezent u telu i on će sebe postaviti u hram koji će Jevreji ozidati. I on će sesti u taj hram i reći će za sebe da je on Bog. To znači da on istu želju ima biti biće kojemu će se čovečanstvo klanjati, isto kao što se klanjalo Bogu u telu koji se zvao Isus. Razumeš? Da. Dakle, to je, znači ljudi će se na kraju suočiti sa tom činjenicom da se moraju nekome pokloniti, a taj jeste vidljiv. Znači, Bog je uzeo telo na sebe zbog čega? Zato što kad bi se Bog pojavio u njegovom pravom biću, u toj svetlosti, imamo jedan slučaj gde se pojavio apostolu Pavlu na putu kad je krenuo da proganja crkvu. Apostol Pavle ide za Damask u Siriju i želi da proganja crkvu i na tom putu mu se javlja Gospod Isus i kaže mu: Savle, Savle, zašto me proganjaš? On pita: Gospode, ko si ti? Ja sam Isus kojeg ti proganjaš. A on je išao da proganja crkvu njegovu. Razumeš, te prve vernike koji su bili Jevreji, ne Srbi, ne Hrvati, ne Albanci, nego Jevreji. I on je proganjao ljude, Isus mu se javlja i kaže: ja sam Isus kojeg ti proganjaš. Dakle, ko proganja crkvu Hristovu, proganja samog Isusa, i Pavle je tad oslepio, 3 dana nije ništa mogao da vidi. Znači, njegovu svetlost koju je on video, ona ga je oslepila, što je jako dobra poruka. Onaj ko se sretne sa Hristom i koji ga proganja i želi da mu stane na put, to su ljudi koji su slepi, o čemu apostol Petar kaže da su to ljudi koji pipaju, oni su slepi i pipaju i ne znaju ni kuda ide ni šta rade. Razumeš? Znači, suočiti se sa jednom činjenicom, čovečanstvo kad tad mora, pred Boga će stati, ali Sveto pismo kaže da će se svi i na nebu i na zemlji i ispod zemlje i u moru, svi će se pokloniti Isusu. Znači, ako Isus nije Bog, onda smo mi idolopoklonici, jer se ne klanjamo nekomu ko je Bog. Samo se Bogu treba klanjati. Ako si čitao knjigu Otkrivenja, apostol Jovan je pao pred Gavrila, anđela, i hteo mu se zahvaliti, mislio je da mu se pokloni kao nekom božanstvu. On ga uhvatio za ruku i podigao, kaže: nemoj da se klanjaš meni, ja sam sluga kao i ti, braća tvoja, Bogu se pokloni. Ali Gospod Isus nikada nikoga nije podigao sa zemlje kad su mu se ljudi klanjali i padali pred njega, zato što je on bio taj koji je i rekao da će da dođe i da učini to što je učinio u telu u kojem je živeo 33 godine. Ono što je jako bitno što ljudi ne primećuju, to je ovo što nas okružuje, da po Svetom pismu kaže Antihrist stiže prvi, on je već ovde. Znači, on daje ljudima sve ono lepo, sve ono najlepše i ljudi to uzimaju jednostavno sa obe ruke, što se kaže. E sad, kad smo kod toga, napravili ste vi dobru uvertiru. Ko je to biblijski bog? Šta je u stvari bog? Biblijski Bog je jednostavno Bog koji se zove duh, ako ga možemo zvati tako, duh. Bog je duh. Dakle, to je jako interesantno pitanje, zato što Evanđelje po Jovanu kaže ovako na početku: u početku je bila reč i reč je bila kod Boga i Bog je bio reč. I ta reč se utelovila i boravila je među nama, svojima je došao, svoji ga nisu primili, a oni ga koji su ga primili, njima je dao pravo da postanu sinovi, da se nazovu sinovi Božji. Dakle, Bog kao Bog, to je Gospod Isus jednostavno rekao, Evanđelje po Ivanu, 4. glava, u razgovoru sa Samarijankom, da je Bog duh i da oni koji se Bogu mole, treba da se mole duhom i istinom. A ljudi koji dolaze Gospodu Isusu Hristu, treba da znaju da se oni ne klanjaju nikakvom idolu, nego da se klanjaju tom Bogu koji je sve stvorio, i to je Gospod Isus sam rekao. A jedan njegov učenik ga jednom prilikom pitao: učitelju, ajde pokaži nam oca i bit će nam dosta. Onda je Gospod Isus rekao ovako: Filipe, toliko sam vremena sa tobom ili sa vama i ti me nisi prepoznao, zar ne veruješ da je otac u meni i ja u ocu? Dakle, istovremeno, on je prisutan i tu na zemlji
I tamo u tom nevidljivom svetu, jer Bog kaže da je on jednostavno duh koji ispunjava ne samo univerzum, nego i ono što je van univerzuma. Znači, Bog koga mi verujemo je transcendentalni Bog. On je prisutan u svom stvorenju i istovremeno van svoga stvorenja. Prisutan je u vremenu i prostoru i van vremena i prostora. Tako da on jedini može biti onaj kojemu se mi molimo. Ti znaš da kod nas u tradiciji pravoslavnoj i tako dalje, ljudi se mole. Ja nemam, znači nikoga ne osuđujem da bacamo kamen inakoga, sve ok, svako ima pravo da veruje i što hoće i što želi, ali razmišljamo jednu stvar. Marija je rodila Gospoda Isusa Hrista i naš narod ni ne zna. Ja sam to moju majku pitao, ona nije znala. On nikad nije nju nazvao majkom, uvijek joj je rekao žena. Zbog toga sam ti napomenuo da ta titula žena jako je bitna. Zašto se koristi kroz pismo žena? Razumeš? I sada gledaj ovako. Znači, jedini koji je svugde prisutan istovremeno, znači sve prisutni, sve znajući i sve mogući Bog, jedino se njemu možemo okranjati, jedini on može da čuje molitvu i svaku misao čoveka još dok je nisi ni pomislio niti izgovorio, jer u psalmu 139 kaže dok nismo još bili ni rođeni, on je kompletan naš život, sve dane našeg života zapisao u njegovoj knjizi. Znači, dok ti i ja nismo bili rođeni, on je sve već znao o nama. Znači, on sedi pred njim svršenim činom. Samo mi to ne znamo i mi se mučimo da čujemo i poznamo šta to Bog o nama kaže. Znači, jedini koji može, koji zaslužuje da mu se molimo i koji može da ti odgovore na molitvu, on se nudi i kaže, prizovi me u tvojoj nevolji. Ja ću te izbaviti, a ti mene proslavi. A sad zamišljamo ovako. Ako Marija ili bilo koji od tih svetih kome se ljudi mole, ili neki se mole Bud, ili šta ja znam šta rade, ne? Ako oni nisu Bog, a mi se molimo njima, milioni ljudi se mole tim ljudima kome se mole, tim svetima, ok? Da li je moguće da 5 miliona, 6 ili 10 ili 100 miliona ljudi se danas moli, uzmemo primjer Mariju, da li je moguće da Marija usliši 100 miliona glasova istovremeno ili Bog? Znači, to ljudi moraju da razmišljaju. Znači, ti dovodiš nekoga koga je Gospod Bog iskoristio ovde na zemlji, kao što rekao anđeo Gavrilo Jovan. I ti si sluga kao i mi. Znači, i anđeli su sluge. Oni služe Bogu. Oni su duhovi koje je Bog stvorio da mu služe. I anđeli, naš narod veruje, znaš, anđeli čuvaju decu, anđeli čuvaju ovoga i tako dalje. Ali Sveto pismo, dragi moj, u vremenu u kojemu mi živimo, jasno govori da, znači, anđeli su bili uvek uključeni u službu za obranu i komunikaciju jednog naroda koji se zove Izrael. Znači, danas, u ovo vreme u kojemu mi živimo, mi imamo jedino koje je sa nama, i taj tvoj naziv od ovog našeg druženja, Gospod je sa nama. I na jednom mestu kaže Gospod ovako, ako Gospod ne bude čuvao tvoju kuću ili gradio tvoju kuću, uzalud ti kasno ležeš i rano ustaješ. Ako Gospod ne bude branio i čuvao jedan grad, uzalud vojska tvoja i stražar ne spava. Ja sam taj kome vi trebate da se okrenete i sa mnom da stupite u kontakt kao ja i ti što pričamo. Dakle, ljudi neki ne znaju da Gospod je razgovarao sa ljudima. Mislim, daleko od toga, ja se sam naježim, ja sam plakao kao malo dete i dan danas plačem kad se setim toga da je Bog bio tu, hodao prašinom koji on stvorio, kako kaže Job u svojoj knjizi, ja znam da je moj spasitelj živ i da ću sa ovim očima da ga gledam i da će on zadnji stati nad prahom zemaljskim. To je Bog koga ja verujem i nadam se i ti i mnogi drugi koji ga ne veruju, da ga uzveruju. On nije ničiji drugi Bog, on je Bog svoga stvorenja, ali to stvorenje je njemu okrenulo leđa zato što je prevareno. Gde? U Edenskom vrtu. I kada bi ljudi shvatili tu poruku iz Edenskog vrta, onda ne bi danas razmišljali da li da prime ovo čudo u sebe ili da ne prime. Razumeš? Dakle, tvoje pitanje, ko je Bog? Bog je ljubav. Razumeš? To je, Bog se naziva puno, sa puno imena u Bibliji. Ali
Jedino koje on za sebe govori, imamo par stvari, ali jednostavno njegovo ime, on ima svoje ime. On se javio, Mojsiju, javio se Izraelu sa jednim imenom. To je već poznata priča i to ljudi već valjaju vekovima, iako se možda malo igraju, kažu da je Jahve ili Jehova i tako dalje, ali to je igrarija. Niko ne zna kako se to pravilno JHVH izgovara, ali u biti, znači, ono što čini Boga Bogom jeste ljubav. I to je ono što je meni uvek išlo, da kažem, uz nos, što me nerviralo kada su nas neki ljudi plašili. Znate kako naš narod kaže, joj, dijete moja, ako si ja, Bog će te pokati, nemoj to, Bog to ne voli, ubit će, znaš, bacit će Bog na tebe ili pustit će munju sa neba i tako dalje. To je bilo samo plašenje, to apsolutno nije poruka vremena u kojemu mi živimo. Dakle, pre 2000 godina se moglo reći za tog Boga da je takav bio, ali u današnje vreme Bog nikoga ne kuša, niti Bog nekoga danas kažnjava. Sveto pismo kaže na koji način se očituje gnev Božji na ovoj zemlji. Očituje se na takav način što su ljudi prepoznali da Bog postoji, da je on sve stvorio, ali nisu marili za njega i nisu mu dali slavu, nego su njegovu slavu pretvorili u slavu gmizavaca, životinja, četvoronožnih raznih drugih životinja i ljudi. Pretvorili su tu slavu i dali ljudima. Danas se mnogi mole nekim ljudima i onda kaže Bog, ok, ako vi to želite, ja vas puštam da hodate po mislima vašeg grešnog srca. I u jednoj poslanici Rimanima, prvoj glavi, na tri mesta Gospod kaže, osim pismo kaže, zato ih predade Bog. Zato ih predade Bog i zato ih predade Bog. Dakle, Božji gnev se očituje danas što je pustio ljude da hodaju po zlim mislima svog zlog i pokvarenog srca i pokvareni um koji se godinama kvario je danas vidimo s kakvim ljudima posao imamo, da to nisu više normalni umovi, to su bolesni umovi sa kojima ovaj svet se danas suočava, a vođeni su duhom koji priprema put ovom čovjeku koga si ti spomenuo, za koga ljudi veruju da se on prvo treba pojaviti, razumeš, ali postoji jedna kvaka u svemu tome ili jedna karika koja se mora prekinuti. Razumeš, ta karika jeste to obećanje koje je jedino, znači jedino koje mu je to obećanje bilo objavljeno jeste apostol Pavle. Dakle, apostol Pavle je dobio otkrivenje razumevanja tajne koja je njegova crkva. Dakle, to nije pravoslavna, rimokatolička, evangelistička, protestantska, ne. Ta crkva je, dragi moji Aleksandre, uvek bila tu, ona je nevidljiva, ona nema četiri zida, ona nema lokaciju, ona nema nacionalitet, ona nema grada, ona jednostavno je tu i samo oni koji imaju Duha Svetoga u sebi, oni su Hristova crkva, ne onaj koji priča ustima. Jevreji su imali pismo, čitali su ga, znali ga na pamet i dan danas ga čitaju i mlate glavom tamo od one zidi. Razumeš? Ali, kaže apostol Pavle, da su oni razumeli to pismo, da su shvatili o kome se piše, ne bi Gospoda slave razapeli. Znači, samo čitanje pisma ništa ti ne znači. Ako tebe Bog ne bude otkrio Duhom Svetim tu tajnu, a to je tajna koja se zove tajna pobožnosti, a to je ono što kaže u pismu Timoteju da se Bog javio u telu. To je danas kost u grlu ljudima. Ljudi veruju u trojstvo, veruju u Otac, Sin i Duh Sveti, da postoji. Ok, to je super stvar. Ali kada ti pitaš čovjeka ovako, zato što ljudi imaju pogrešnu perspektivu o tom trojstvu, ljudi dalje misle da postoji tamo negde Bog Otac, a onda pored njega sedi tamo Sin, a onda kad ti pitaš a gde sedi Duh Sveti, oni smiču ramenima. Pa, ne znam. Onda često puta na ikonama možeš da vidiš naslikano da sede tri lika, ista lika, jedan pored drugoga sede. Razumeš? Ali trojstvo kao trojstvo je ideja koju ljudi propovedaju, a ne razumeju šta pričaju. Jer jedan Bog postoji, nema tri Boga. I taj Bog koga mi verujemo. Znači, ako ti veruješ da je Bog svemogući, a ja te postavljam pitanje, ima li nešto da Bog ne može ako je on svemogući Bog?
Dobro pitanje. Da li postoji Nema ništa. Boga? Ne postoji, da. Tako je. A ako je taj Bog, svemogući Bog, zašto ti onda kažeš tom Bogu da on ne bi mogao da uzme lik čoveka na sebe, a ne znaju ljudi da bez toga, bez tog Boga u telu, ja i ti danas ne bi bili ovde. Ne bi niko postojao danas, jer bi Bog već okončao. Znači, ovo doba milosti u kojoj mi živimo, dragi mojaco, je milost, ne mogu da opišem, najmilostiviji je doba milosti u kojemu mi živimo, da znači ne postoji stvar na svetu koju ti možeš praktično u životu učiniti, a da to Hristova krv nije pokrila. Razumeš? To nije znak da ti sad ono, znaš, radiš sve svašta. Ali ljudi ne znaju da postoji samo jedna stvar zbog koje ljudi odlaze u večnost bez Boga. Jedna jedina stvar. I to je rekao lično Gospod Isus. Greh nije to što si ti slagao, ubio, ukrao. To je posljedica greha, a greh jeste ovo. Zato što svet ne veruje u mene. To je greh. Greh je ne verovati u Gospoda Isusa i zato ljudi odlaze u večnost bez njega, jer to oni ovde nisu ni hteli. Zato što su imali slobodnu volju, mogu da biraju. Gospod respektuje to. Razumeš, postoji jedan pokret koji se naglo širi, ljudi na zapadu sa kojim mi velike probleme imamo, a to je da će na kraju i sam đavo biti spašen, da će se on vratiti Bogu i da će svi biti spašeni, nema veze. Ko si, šta si, jer Bog je ljubav i on neće nikoga da osudi, razumeš? Znači, zaboravljaju tu ideju da Bog respektuje tvoju slobodnu volju. I on ti dao da biraš. Kakav bi to Bog ljubavi bio da on tebe na silu tera da mu se ti vratiš? Pa to onda ne bi bila ljubav, to je prisila. Ali Tako Bog je. i dalje respektuje tvoj odnos. Razumeš? To je to. Da, hvala vam na ovom izlaganju. Hteo bih samo da kažem vezano za samog đavola. On se igra sa ljudima tako što im kaže da im Bog neće oprostiti i konstantno im to im propagira. Ono, ja sam nedavno pričao sa svojim prijateljima o tome između ona dva glasa u glavi. Uzeo sam za primjer da idemo putem i stvorila se kolona, neki čep koji je kamion napravio i sad postoje dva glasa u glavi. Jedan glas kaže, on je uvek taj koji je onako dominantniji. Ma stisni papučicu, vrati u nižu brzinu, kreni da pretičeš, a u susret ti dolazi auto kojeg možeš direktno da udariš. To je đavo. A onaj drugi glas ti govori, neka, ostani u svojoj traci, raščistit će se kolona, samo ostani i budi pribran, smiren i nastavi svojim putem. E, o tome ljudi, znači to je ono što ljudi ne mogu da odvoje. Znači njih uvek Da. vuče đavo, uvek su, umjesto da budu vođeni svetim duhom, njima đavo rukovodi i igra se sa njima. Tako im Da. jednostavno, ne znam kako vi gledate na to, da li svi slažete sa tim. Pa, znaš kako, to je, imaju ljudi koji paušaliziraju stvari, znaš, i recimo, rođen si u jednoj zemlji koja je hrišćanska i ti jednostavno po rođenju postaješ deo tog naroda i deo te veroispovesti, niko ti nije pitao hoćeš ti to da veruješ. Razumeš? Niko ti nije niko te pitao da li te neko treba bučnuti u onu vodu tamo, da li kum treba da ti stavi nešto da se on da budeš kršten tu u vodi. Znači to je čin nad jednom osobom koju niko ništa nije pitao. E sad i onda čuješ danas imaju te denominacije razne koje dan danas prizivaju Holy Spirit i to kom dolazi dole, daj nam oganj, daj nam vatru i tako dalje. Da se ti pitaš kao normalan čovjek, razmišljaš, imaš razum, razmišljaš, čekaj malo, koga bre ovi prizivaju kad je Gospod Isus rekao, ja moram ići da bih vam poslao Duha Svetoga koji će biti vaš utešitelj i on će biti tu na svetu, a taj duh jeste onaj koji jeste sve to stvorio i to je taj Bog, razumeš? On je tu, nema ko da ga priziva. Dođi, idi, uđi u mene, izađi iz mene, ne znam, ne više šta. Da, to su A gluposti, problem je notorne što, gluposti. tako je, dakle, problem je što ljudi ne znaju kako se Duh Sveti prima. Znači, imaš jedan primjer da je apostol Pavel sreo ljude u Efezu i to su bili učenici Jovana Krstitelja. I on ih pitao, jeste li vi primili Duha Svetoga kad ste poverovali? Oni kažu, mi nismo ni čuli da ima Duh Sveti. I onda im je on, znači,
sam čin krštenja je već za nas problem, to treba sve razjasniti ljudima, ljudi ne kapiraju šta rade, nemaju pojma šta rade u vezi Da, svega toga. imamo to pitanje. Tako je. I onda je, vidimo, znači njegovo pitanje je bilo interesantno. Jeste li primili duha kad ste poverovali? Sad se postavlja pitanje šta su poverovali. Onda odeš u Galatima poslanicu gde apostol Pavle kaže, pita one Galate. Jeste li vi duha svetoga primili kroz dela koja sam ja činio ili nešto sam učinio dobro kod vas? Ili ste primili duha svetoga kroz čuvenu poruku evanđelja koju sam vam ja propovedio? Dakle, vidiš u Svetom pismu da su ljudi dok su recimo apostol Petar propovedao u kući kod Kornelija koji je bio rimski kapetan, dok je on još govorio reči evanđelja, Duh Sveti je sišao na te ljude i oni su tada imali taj znak koji su progovorili jezicima i tako dalje i tako dalje. Znači, ne može čovjek da kaže za sebe zato što je rođen u jednoj denominaciji da on automatski ima Duha Svetoga. Bog koga mi verujemo je Bog koji je došao da postane lično tvoj, da želi živeti sa tobom i u tebi i da on ima jednostavno taj živi odnos sa tobom. Znaš kad pričaš neke ljude, imao sam slučajeve da ljudi psuju Boga, priča svašta. Ja ga pozovem da kažem, bil ti to rekao sa njim? Kome? Pa kaže, Bog. Kako to? Pa lepo, pa kaže, smem, ja mogu, ja nemam, kaže, s tim probleme, ja ću njemu kad-tad mu kažem. Gde si ti bilo kad su deca umirala, kad su se klali, kad je bila poplava i tako dalje. Okej. I ti čovjeka povedeš u taj razgovor i dovedeš ga do čina da on treba da progovori i da se obrati tom Bogu, da mu kaže je li ti bre Bradonja Matoji, gde si bio? Znaš kakvi slučajevi, šta se dešava? Ljudi briznu u plač i moli Boga da mu oprosti tu glupo što je pomislio i od tog dana njegov život se promene. Znači činjenica je da se ljudi nisu u životu suočili sa živim Bogom, nego sa religijom koja govori o tamo nekom Bogu. Razumeš? Da. Spomenuli ste kuma i krštenje, pa da se odmah prebacimo na to pitanje. Da li čovjek mora biti vodeno kršten, to jest potopljen u vodu, da bi bio spasen i šta je to krštenje? Eto vidiš, to je dobro isto pitanje. Dakle, samo čin krštenja recimo dolazi iz jevrejskog života, to se, oni su imali te banje, te bazene, gde se obavljao obred ritualno kupanja, gde se oni simbolično ulaze u vodu i onda im Bog izađu napolje, onda im Bog oprašta, oni su čisti i tako dalje. Oni to i dan danas. Dakle, nema sinagoge u Izraelu ili bilo gde u svetu, a da oni nemaju tu to kupatilo koje se zove ta voda i to mikve. Razumeš? Oni i dan danas veruju da ljudi, recimo žena koja se porodila, onda oni i dalje slede te Mojsijeve pravila koje su zapisane u Starom Zavetu, koliko dana žena da bude nečista nakon toga kad rodi muško, a koliko dana kad rodi žensko, što je jako interesantno, da nisu dan isti, žena je maltene duplo nečista kad rodi žensko nego kad rodi muško, ali to je opet, kažete, to je duhovna poruka, to ne radi se za nas danas, ali za njih se radilo i tekako o tom telesnoj čistoti. I sad, oni i dan danas kada žena dođe ili ima svoje dane i tako dalje, mesečni ciklus, ona ne ulazi tamo dok ne bude nakon tog ciklusa morala da uđe u to ritualno kupatilo i da izađe van i tako dalje. Onda se pojavio pred gospodom Isusom, pojavio se Jovan Krstitelj, koji je krštavao vodom. I došli su tadašnji sveštenici, poznati kao farizeji, bili su tamo i saduceji, došli su ti glavešine, dakle to je bio jedan sveštenički marš, idemo na Jovana, znaš, da ga mi pitamo šta ti to radiš, pitali ga jesi li ti Mesija, dakle Hristos grčki, on je rekao ne, pitali ga jesi li ti Ilija, kažu ne, jesi li neki od proroka, kaže ne, pa zašto onda krštavaš, dakle oni očekuju kada treba da dođe Hristos ili Ilija, koji se još nije pojavio, koji će se pojaviti, ili u njihovoj tradiciji je obredno krštenje već i bilo inkludirano. I sad se oni pitaju šta ti radiš, ko tebi to dao dozvolu, još ti to na Jordanu radiš. Razumeš, to nije ritualno kupanje u onim kupateljima, nego ovo je bilo kupanje na Jordanu. Jordan je reka, znači reka smrti. Zašto se je reka smrti ili ona koja silazi dole? Ide prema moru koje se zove mrtvo more i zato se ono zove reka smrti. Zato je Jovan krštavao
sa one strane Jordana. Nije sa ove strane krštavao u Izraelu, nego sa druge strane Jordana reke je krštavao, tako da su ljudi sa one strane morali doći, što opet ima svoju simboličnu poruku u tom, jer su Izraelci ušli u obećanu zemlju s druge strane Jordana, nisu ušli s ove strane, nego sa druge strane Jordana, što je proročka slika za ovaj dolazak Mesije i njihovo obraćanje ka njemu, jer oni će ponovo iz Jordana ući u Izrael kada dođe ponovo Gospod Isus, razumeš? To je sve proročka slika, razumeš? I ovaj, a onda je Jovan rekao činjenicu ovako, ja vas krštavam. Dakle, ovo je jako bitno za ljude da znaju. Kome je Jovan to rekao? Da li je to rekao Srbima? Da li je rekao Kinezima? Ne, Jovan je tada bio, mi nismo imali televizor pa da mislimo šta to tamo Jovan radi. Da vam pojma. Tako šta Isus je tamo bio, niko nije znao da je tamo Isus. 33 godine on tamo živi, niko ne zna da je spasitelj rođen. Samo ti mudraci sa istoka, Herod i ti, Josip i Marija i ti ljudi kojima se ovaj, pojavio on kasnije kao kad je krenuo u službu. Ovaj, on je njima rekao, ja vas krštavam vodom da bi se vi pokajali. Sad se postavlja pitanje od čega da se kaju? Kad su oni Božiji narod. Oni imaju knjige Mojsije, oni imaju zavet. Oni su izabrani Božiji narod da mu budu carsko sveštenstvo. Razumeš? Jer on je njihov car. I to je isto divna priča, mislim, događaj, kada bi ljudi o tome razmišljali, onda bi shvatili šta se sad sprema i ko ovdje igra glavnu igru. Znači, krštenje tadašnje je bilo uspostavljeno sa namerom da Jevreji ostave svoje grehe u Jordanu, da im odnese u mrtvo more i da se okrenu ka Mesiji koji je bio tu, samo je trebao da se pojavi, a Jovan je došao pred licem njegovim po proroštvu da pripremi put Gospodu. Ja, gde je bio Gospod? Pa u Izraelu. Nije došao pored Morave, kao što neki naši veruju da je Edenski vrh bio pored Morave. Razumeš? Čudo. Znači, čin krštenja je imao veze sa pokajanjem u to doba kad je Mesija bio tu. I oni to i dan danas veruju. Dan danas oni praktikuju to vodeno krštenje. Ali, u Efežanima poslanici apostol Pavle kaže da postoji jedan Gospod, jedna vera, jedno krštenje, jedan Gospod Bog i Otac svi u nas. Sad se postavlja pitanje za ove ljude koji govore o vodenom krštenju. Pa mi citiraju tamo stihove koje sam ja nekada verovao i citirao. Ja kažem, wow, razumeš? Ali kad sam došao do ovoga, do ovih činjenica da se tu nešto ne poklapa, onda pitaš ljude, onda su dobio ono šamar. Kama, ajde ti, čuti, nemaš ti pojma, nisi učen, nisi završio teološki fakultet, bogoslovio, ne znam nije šta. Razumeš, neću da ti odgovori. Pitam ljude, dobro, recite mi, o kom krštenju govori Pavle? Ako se mi krštavamo i vodom, a on je rekao, Jovan je rekao, ja vas krštavam vodom, ali za mnom dolazi onaj koji će vas krstiti duhom i ognjem. Dakle, imamo tri krštenja, to što je on naveo. Iako imamo još jedno krštenje, to je bilo krštenje koje je Gospod Isus na krstu učinio. Njegova smrt u grobu kad je borio, isto je krštenje. Je pitao učenike tamo kad su ga ono napadali, mislim, ne napadali, nego hteli, njihova majka je pitala da li može jedan da sedne s desne, jedan sa leve strane tamo. Onda je on rekao, to nije njegovo, on je odlučio o tome, nije zato došao, ali pitao je, možete li ispiti čašu koju ću ja ispiti? Oni kažu, možemo. A možete li se krstiti krštenjem kojim ću se ja krstiti? Dakle, on ne govori o krštenju vodenom, jer on je već bio kršten vodom. On govori o jednom drugom krštenju koje tek treba da dođe. I oni su rekli, da, i to možemo. I on je im rekao, sve će to tako biti. I ispit ćete čašu koju ja pijem, a to je bila čaša koju je daš i sam, o čemu pričamo, o čaši vina koja predstavlja njegovu krv. Da. Znači, on im je već unapred prorekao da će biti ubijeni i oni, kao i on, i da će proći i oni to krštenje kao i on, sem jednog učenika, to je bio Jovan. Jedini je Jovan ostao do kraja živ i dočekao je svoju starost, svi ostali su bili poubijani isto onako kao što je, znači, prolili su svoju krv, koja i jeste bila slika uspostavljanja temelja za buduću, ajde da kažemo, buduće telo ili jednu, ako možemo reći, organizaciju, kako god hoćeš, ne, crkvu koja nije bila uspostavljena u doba 12 apostola, kao što neki pričaju,
nego je crkva Hristova uspostavljena tek nakon toga kada je evanđelje preko apostola Pavla prošlo u neznabošce. On sam to kaže. Ja kao mudri zidar, kod mene kaže Neymar, postavio sam temelj koji je već postavljen. Da drugog temelja niko ne može postaviti osim onoga koji je već postavljen, a to je Gospod Isus Hrist. I sad kada odeš u otkrivenje, vidiš sveti grad Jeruzalem koji se vezi od Boga sa neba. Ja, šta tamo vidimo? Vidimo 12 temelja koji nose 12 imena apostola. Ja, a gde je apostol Pavle? Njega nema u temelju. Znači, Pavle je nešto ekstra i njegovo evanđelje, po Svetom pismu Rimanima poslanici kaže, po njegovom evanđelju će svet biti suđen. Znači, ljudi kada bi znali šta čeka, dakle, ti verni ljudi koji danas veruju Gospoda, koji su zapečaćeni Duhom Svetim, Sveto pismo kaže, ne znate li da će sveti suditi svetu i anđelima će suditi? I to Pavle piše crkvi. Dakle, ljudi koji su hram Boga danas na zemlji, koji nemaju, kao što sam ti rekao, Bog ne boravi u ruku otvorenim crkvom, niti traži da mu se neko u nekom vidljivom liku moli i tamo on dalje kaže, nemojmo onda da mislimo da je božanstvo ikone zlatne ili srebrne ili neki kipovi, ne. Bog je onaj koji je život i onaj koji želi da nađe mesto stanovanja u ljudima. Zato je Gospod Isus u Evanđelju po Jovanu rekao, slušajte, ovaj hram, ja ću ga izgraditi, podići za 3 dana. A on je, kaže, govorio za hram ili crkvu svoga tela. Razumeš? Jer on je boravio u telu. I on je rekao o tome da vi me ubite, ali ja ću za 3 dana, nakon 3 dana ustati. I onda ljudi danas misle, razumeš, što ona reč crkva kada pomenju, oni i dalje misle o toj crkvi, ne znam ja, da je ona ozidana, dižu ljudi zadužbine i to je sve, što bi rekli Švabe, schön und gut, ali ovaj, nije to sve tako. Jer ti kada ti ideš u crkvu, kažu ljudi idemo u crkvu da se molim Bogu. Ja, ali Gospod je rekao, dolazi vreme i već je nastalo kada će se ljudi moliti Bogu svugde i na svakom mestu duhom i istinom. Tog Boga treba ljudi da veruju, ali ljudi se toga Boga boje. On ne želi da njemu Bog, što ja često puta mojoj deci kažem, ovaj, šta bi radili kad bi se sada Bog pojavio ovde među nas u telu i rekao ja sam taj? Da li bi se vaše ponašanje promenilo? Da li bi ti imao te misli o nekom drugaru ili drugarici, neke loše, tako, da li bi se nešto kod tebe promenilo? Sigurno da bi se promenilo. Znači, ta svest kod ljudi, to što ti radiš, podići duhovnu svest ljudima, jeste podići svest na nivo da ljudi shvate da je Bog živ i da On zna, dragi moj Aleksandra, i šta je ti pričamo i šta mislimo, i znao je pre nego što je sve to postalo da će ovo večeras da bude live prenoseno i šta ćemo mi ovaj da pričamo. Razumeš? Da, to je činjenica, neosporivo. Tako je. Tako je. Kako se čovjek spasava? Da li kroz veru ili vera i dela, ili od naših dela moramo da zaslužimo to spasenje? Da, to je ta poznata ovaj teorija, da. Ovaj, ljudi, ja sam isto godinama tako normalno verovao i sve to da ovaj, moraš nešto činiti. Razumeš? Kako ćeš ti da ne činiš, a da odeš pred Boga jednog dana i to? Razumeš? Ja sam to gledao kao platu. Drugo, ovaj, ljudi ovaj, imaju, mislim, sve denominacije, znači ne znam da li ti je to poznato, danas imaš u svijetu samo na ime Isus. Preko 50, skoro blizu 60.000 denominacija samo na ime Isus stvoreno. Znači to je, dobro se ljudi uopšte, ja razumem ljude, dobro ljudi uopšte prihvate da neko njima nešto priča o Bogu, kad on mora da pita prvo, ovaj, gdje ti ideš, kako ti zoveš, koja ti je tvoja sekta, u koju crkvu ideš i tako dalje. Razumeš? To je taj strah koji vada ljudima, ja to ovaj, sasvim dobro razumijem, jer ja sam bio takav. Ja sam ovaj, 16 puta provjeravao stvari, dan danas radim i ne verujem svakome, nego sve provjeravam i gledam da li je to istina. Razumeš? Ovaj, poznata, znači, teorija i taj stih koji dolazi iz Jakovljeve poslanice, vera bez dela je mrtva. Razumeš? Ovaj, to danas citiraju svi. To citira i Srpska pravoslavna crkva, i Rimokatolička crkva, i Evangelistička crkva, i sve denominacije, skoro hrišćanske, citiraju istu stvar. I niko ne zna da je na kontu toga Vatikan ili Papa ujedinio sve hrišćanske denominacije, pa čak i druge religije, upravo taj stih je korišten, vera bez dela je mrtva. Razumeš? Ovaj,
I sad se postavlja pitanje. Ne znam da li ti je poznata ideja ili je poznata izraz dispenzacija. Da li si čuo za to nekad? Ne. Ne, Ne, vidiš. zvučno mi jeste, ali nije to što ja mislim. Da. To je pravilno, znači jednostavno prosto rečeno, pravilno razdvajanje pisma. Primjer kažem. Kada Gospod Isus u Mateju, u Evanđelju po Mateju 24 kaže, kada vidite vi da onaj tamo lik stoji na mestu svetom gdje mu nije mesto, koji budu bili u gradu, neka begaju napolje, koji budu u Judeji, neka begaju u gore. I sad se postavlja pitanje. Dobro, će Srbi i Hrvati i Bosanci da begaju u Judeju, pa iz Judeje da begaju u gore, ili je to Gospod Isus rekao onima koji budu živjeli u Judeji? Razumeš? Da. Kome je to pisano? Znači, to ne važi za ceo svet. To važi za taj narod koji to bude dočekao. Ima ljudi koji to danas baš ono praktikuju, kažu da, ali mi iz toga treba da izvučemo pouku da se pripremamo da begamo u planine. Mislim, ljudi ne znaju uopšte šta rade ni šta pričaju. Mislim, danas da pobegneš ti u planinu, danas da se ti sakriješ iza drveta, pa bre, on te vidi, bre, 10, 100, 50 metara ispod zemlje do 100 metara zna da si tamo se sakriju u mišju rupu. Dakle, čovek danas ima takvu tehniku da to mogu da uradi. Znači, ti nemaš gde da se sakriješ, zato što se radi u ideji da neko želi biti kao Bog, a on ne može da bude prisutan svugde i zato njemu treba tehnika. Dakle, đavo mora da putuje, da leti, da ide tamo ovamo i njegovi pajtaši. Ali da bi postao neko ko će biti centralizovan i da sve ima pred svojim očima, to jest da on zna o svima sve, zato mu treba ovo čudo danas o kojemu možda ćemo u jednom drugom priliku danas ne znam ja pričati. Znači ovako, Jakov je bio taj Jakov koji je pisao tu poslanicu, to nije bio Jakov jedan od 12 apostola. To je bio Jakov koji je bio brat po telu Gospoda Isusa. Juda je takođe bio brat po telu Gospoda Isusa koji su ga uzverovali tek nakon uznesenja, to jest nakon vaskrsenja, a inače dok je Gospod Isus bio među njima prisutno, nisu mu se rugali. Čak žena, majka koja ga je rodila i njegova braća i sestre su rekli da je otišao s jednom prilikom da ga zovnu da izađe napolje, jer su rekli da je sišao sa uma. Znaš ti, Marija koja je rodila spasitelja sveta i znala ko je on, ona je došla sa svojom decom i rekla, on je sišao s uma, neka izađe napolje. To je strašno, meni za poverovati, ali to je činjenica da tako Sveto pismo govori, to je zaista prorečeno. Znači, dela. Sad se postavlja pitanje, Jakov piše poslanicu 12 apostola po svetu, 12 plemena Izraela rasijani po svetu. I sad se ja i ti to čitamo. Da li je isto kad ja pošaljem pismo i napišem Aleksandar taj i taj, tu i tamo živi, i sada tvoj kum uzme pismo i kaže, ej, daj da pročitam ovo sigurno piše za mene. Što čeka vre malo, pa ja nisam poslao tebi, poslao sam Aleksandru pismo. Znači, Jakov piše poslanicu 12 plemena Izraela. Ne piše neznabošcima, ne piše nama, niti Grcima. I tamo on govori njima, vera bez dela je mrtva. Ali kontekst toga je u tom poglavlju opisan zato što je među Jevrejima vladala diskriminacija kao i uvek. Uvek su onoga koji ima lep prsten stavili u prvi red, što je danas sasvim normalno, ali tako, a onaj siroma mučenik koji nije bio ništa, ni lep, ni zgodan, ni pametan, njega pozad. I taj kontekst toga govora radi se upravo o tome da Jakov želi njegovim sunarodnjacima preneti informaciju da vera bez dela koja je imao Avram i Rava Kurva, ta dela vi trebate takođe imate među sobom. A šta je to imao Avram? On tamo nabraja da je Avram verovao Bogu i da je tamo u pitanju bio Iza kojeg je trebao tamo da prinosi i tako dalje. Znaš, znači, poverenje Boga u Rimanima poslanici 4. glava jasno piše. Avram može da se hvali svojim delima, ali ne pred Bogom. Jer Bog po delima nikada nikoga nije spašavao. To ljudi mogu da pričaju šta god hoće, to je njihov problem. Dela pred Bogom, Sveto pismo kaže, jesu kao prljava haljina pred njim, kaže.
vaši praznici, vaše mladine, vaša muzika, vaše pesme, molite, ne mogu žrte, ne mogu više da gledam niti da slušam, muka mi je od toga, kaže Bog u Izaji prorok. Želim vaše srce. Razumete? Ja želim da vi mene verujete. Pa čak i za žrtve je Gospod rekao u Jeremiji proroku, vi ste prinosili, kaže, žrtve meni, ali ja vama nisam zapovedio da vi prinosite žrtve. Nego sam rekao kad ste izašli iz Egipta, kaže Jevrejima, da slušate moj glas. Dakle, žrtva pred Bogom nije toliko vredna koliko vera i znači, poslušnost Bogu da mu veruješ. Dakle, Jevrejima poslanica 11. glava, opet Jevrejima. Njima je uvek bilo potrebno objasniti šta je vera. Jer oni su uvek gledali to vera. To je delo. S nekim rabinima sam pričao. I on kaže, ovaj čovjek, vi hrišćani imate dve vere, dva bloka. Imate Jakovite i imate Pavlovite. Jakov je najbliži nama i njegovo objašnjavanje vere iz judaističkog pogleda. Da vera bez dela, nema tu šta da se priča. Mi moramo da vidimo to što ti veruješ. Znači u tvojom životu se mora pokazati. To znači da poruka evanđelja koju Gospod Isus je doneo na samrtničkoj postelji nema nikakvu ulogu i onaj na krstu je džabe umro. Znači, džabe mu je to Isus rekao da naših biti sa nam u raju. Dakle, Gospod je doneo nešto novo. Razumeš? Za svakog čoveka vera. I ta vera nije od nas, kaže se to pismo. I to je dar od Boga. Dakle, ne možeš ti u Boga uzverovati ako ne budeš čuo evanđelje Hristovo i primio Duha Svetoga koji ti istovremeno i otkriva i zapečećava tu poruku u tebi da ti uzveruješ, kao što je jedna sestra, ako nas gleda, ako je tu, ja je pozdravljam, muke mučila tako u tom našem pravoslavlju, u manastirima, tražila neko rešenje i na jednom joj je pred očima puklo i shvatila, kaže, pa šta ja radim? Pa, Gospode, ti si živ. Razumeš? Živi Bog. Tako da, dela pred Bogom, svi ćemo mi da primimo, kaže Gospod, dar ili nagradu za sve što si učinio ovde za Boga. I sve što si činio za Boga ovde ide s tobom u večnost. Sve što si činio za ovaj svet ostaje na ovome svetu. I ti zato nećeš dobiti nikakvu nagradu. Ako si nahranio nekog siromaha, to je okej. Okay. On je gladan, ti si ga nahranio. Ali ako taj siromah nije uzverovao Gospoda Isusa i nije prihvatio spasenje kroz evanđelje Hristovo, ti si tvoje pare džabe bacio, propade tvoje nagrade, jer taj čovjek ode u pakao i šta će biti sa tvojom nagradom? Šta će da se desi? Ništa, propala ti je, nema, otišle ti akcije u vodu i završena priča. Ulago si gde ne treba. Znači, blagoslovljenije je davati ljudima reči večnog života koje jesu evanđelje, jer Mojsijeve knjige i proroci, Gospod Isus je lepo rekao, to je do Jovana. I oni će biti važni dokle god nebo i zemlja stoji, neće nestati ni jednog slovceta, niti crtice, ili kako tamo kažu, jote, dok se sve ne izvrši. Ali moja reč, koju ja pričam, nikada neće proći. Znači, Mojsije proroci imaju rok trajanja, dokle stoji nebo i zemlja, ali reči koje vam ja govorim nikada neće proći, ostaje za uvek i zato je evanđelje jeste večno. U Otkrivenju 14. glave imamo zapis da je anđeo koji govori večno evanđelje. To je radosna vest, to nije tužna vest. Ja ako tebi pričam nešto o Bogu i tebe boli stomak i ti begaš, ne smaš da slušaš, ja onda tebi ne pričam evanđelje. Ja kad tebi kažem, brate, moraš da ideš oko manastira, na kolenima, da klečiš dan i noć, da moliš Gospode Bože budi milosti s nama i Sine Bože budi milosti meni grešnima. Gospode, to je isto delo. Pa šta će da radi čovjek, ima jedan brat koji mi se iz Amerike, koji ima u svojoj familiji čovjeka koji je gluvo, nem i slep. Sad ajde da postavljamo pitanje. I kako ćeš ti tom čovjeku propovediti evanđelje? On te ne čuje, ne vidi i ne može da ti da odgovori. Šta ćeš ti njemu reći? Da li on ima nadu, ima li šanse da se on spasi? I onda kad čuješ kako se taj čovjek ponaša, da taj čovjek koji nema mogućnost da ovo vidi i čuje što mi imamo, on zna da razlikuje
radost i ljubav u svom životu od tuge i zla koje je vlada oko njega. I onda bi on rekao to, ja sam se naježio, ja sam izašao napolje jednostavno da se malo ono priznati i istačem i razgovaram sa Gospodom kao sa tobom. To je za mene nešto živo, razumiješ? Ja ne mislim o nekom apstraktnom Bogu tamo, nego o nekoj živi. Pitao sam se, Gospode, pa kako je to moguće? Šta onda mi pričamo? Kome mi propovedamo? Šta propovedamo? I vidiš, on je rekao da mislim da je tako bilo, ako nisam dobro rekao, nek me on ispravi. Njegova majka je htjela otići kod ćerke, znači sestre od toga čovjeka u posjetu, a on je nekako to osjećao, on je tražio majku da dođe, onda je on nekako prislonio valjda glavu na njene grudi ili uzme ruku i stavi, on želi da zna, da on zna, da mislim da je da do znanja da ona negdje ide i da on to zna, ali majka njemu daje potvrdu da on zna da ona njega neće ostaviti. Znači on čak šta kaže, uzme nekad da svira gitaru. On nikad gitaru nije čuo niti zvuk, ali je uzeo da svira tamburu i svira i on pokazuje neke znakove radosti, a nikada nije čuo ni video to što mi vidimo. I sad se pita čovjek, čekaj, čemu liturgija? Čemu klečenje na kolenima? Čemu ova vika i galama? Samo iz jednog razloga što mi se borimo protiv onih duhova koji hoće da zamrače evanđelje i da kažu ljudima da moraju činiti dela. Kako će ovaj čovjek biti po delima spašen? Znači, njihova teorija pada u vodu. Ljubav je ono što razume i pas, i mačka, i čovjek, i ptica, i riba. Svi razumemo reč ljubav. I ako ti tog Boga ne veruješ, a činiš neka dela, ti onda Boga ni ne veruješ, jer Bogu dela ne trebaju. Šta treba onome kome sve pripada? I zato je ta vera koju mi, to jest koju ja propovedam ljudima, vera u Gospoda Isusa Hrista nije vera u nekog jevrejskog Boga, niti u Srpsku pravoslavnu crkvu, niti bilo koga. To je taj Bog koji je uzeo grehe celoga sveta na sebe. I kaže se to pismo, ako je jedan umro na krstu, onda su svi pomrli u njemu. Niko ni živi. Da pitam te ja, kako ćeš ti da činiš dela? Ti si mrtav čoveč. Ti si na krstu razapet. Sva tvoja dobra dela. Zato Pavle propoveda i piše Korinčanima, ja vama propovedam Hrista raspetog, dajući do znanja, ništa vi činiti ne možete jer vi ste raspeti. Nikakva dela, nikakve čuda, nikakvi znakovi, nikakve milostinje, ništa ne važi. Samo vera u Isusa Hrista, u doba u kojemu mi živimo. Kada bude se desilo taj čin, koji ja moderno nazivam teleportacija, dakle to uznesenje koje da, mislim, ljudi sami brišu svoje klipove jer se boje izgovoriti tu reč, to je jedna od najradosnijih poruka koju čovjek može da čuje, da rešenje postoji i da ljudi ne moraju ući u to strašno doba koje se zove doba iskušenja, velika nevolja i dan gospodnji. To nije ista stvar. Ljudi to propovedaju kao da je ista stvar, ali nije ista stvar. Razumeš? I gospod sve rasteže. On je milostiv, on je spor na gnev, on ne želi ljude da kažnjava. I on neće da kažnjava. Ali ljudi sami to sebi čine, još čitamo tamo u Otkrivenju, snalaze ljudi svakakva zla dela na zemlji, svašta se zbiva i ljudi hule na Boga. Umjesto da se poklone njemu, da ga traže, oni hule na njega. Ja, ali sad se postavlja pitanje, kaže, mole se i dalje, kaže, svojim ikonama i svojim kipovima. Čeka malo. Pa je li to pravoslavna vera ili rimokatolička? Nije u pravu. Jer mi vidimo u doba velike nevolje neko se tamo i dalje moli, ali oni i dalje hule. Dakle, oni koji se mole tim stvarima, oni i hule na tog Boga za koga oni danas nama pričaju da veruju. Dakle, da li to nije malo kontradiktorno i da li to malo ljudima nije nešto jasno? Čeka malo, šta mi radimo? Ali kako će da zna čovjek ako ne bude moj Aleksandar bio informisan? Zato što su ljudi izrugali Bibliju. To je prorečeno. Dakle, Gospod je jasno rekao da će ljudi u posljednje vreme odbaciti njegovu reč i što je bila isto slika u Starom Zavetu kad su Jevreji trebali da Izraelci da uđu u obećanu zemlju. Oni su pred ulazak u obećanu zemlju rekli, znaš šta, Bože, ti Mojsije, ovaj hleb nikakav, ogadio se duši našoj. Ne možemo više da ga jedemo, hoćemo mesa. I onda imaš slučaj to da neki ljudi to ne vide, znaš dobro, da Bog prvi put, čim su izašli iz Egipta, Bog im je dao mesa. Ali sutradan je pala mana sa neba. Mana na jevrijskom se izgovara manhu. Znači, šta je to?
postavljaju pitanje šta je to? I gospod Isus u evanđelju po Jovanu 6. glava kaže ja sam taj, ja sam hleb koga vi sad treba da verite. Taj hleb koji ste vi jeli u pustinji, vaši očevi su pomrli. Ali ovaj hleb koji trebate da jedete, ali to nije to što danas mi čujemo kada uzmeš hleb, da jedeš Hristovo telo, kada uzmeš vino da piješ njegovu krv. Ta transubstancija, to ne pije vodu danas. Razumeš, to naučiti se izruguju već sa tim stvarima, jer to njihovo verovanje u to čuvat ćete od Boga, čuvat ćete od bolesti i tako dalje. Ko bude uzeo to, Bog će da ga čuva, neće oboliti od korone i tako dalje. Šta se desilo? Ode patrijarh jedan, odoše vladike, to svi ljudi koji su uzimali to, zašto ih nije zaštitilo to? Dakle, zato što gospod, ljudi ne citiraju onaj deo pisma, gde gospod kaže u tom istom poglavlju, reči koje sam vam ja govorio o hlebu, kao mom telu, i o vinu, kao mojoj krvi, jesu duh i život. Dakle, to nije nikakva papica i neko pićance. To je, brate mili, nauka koju vi trebate da verujete i koja govori o oproštenju greha i to treba da vas raduje, brate mili, da sam vam sve oprostio. Razumeš? Znači, dela pred Bogom možeš da pišeš za spasenje, propalo. Dakle, to ništa neće da vredi. Zato će biti ljudima sud po delima. Kada dođe gospod Isus i nakon 1000 godina, kada bude došao, ne bude došao, nego taj sud, nakon 1000 godina će biti sud po delima. Oni koji su hteli po delima da se spasu. Ali imamo jedan sud koji je nakon 7 godina, koji će biti sasvim drugačijeg karaktera nego onaj nakon 1000 godina kada će jednostavno ljudi po delima dobiti odgovor. A ko može da sudi ljudi po delima? Ja i ti ne možemo da sudimo po delima. Zašto? Pa ja ne znam šta ti radiš. Znači, jedini koji zna ko šta radi u svetu, to zna Bog. I on je sve to u svojoj knjizi zapisao. Jedini koji može da sudi po delima jeste Bog. I Bog nas poziva u Isusu da odustanemo od toga. Jer da i oni kojima je Bog rekao da čine dela, nisu mogli delima da se spasuju. To kaže Svetome pismo. Zato oni nisu spoznali pravde Božije, jer su tražili iz dela. A ovi koji traže iz vere, oni su dostigli tu pravdu. A ko je pravda? Ta pravda jeste Hristos. On je naša pravda, on je naša premudost od Boga, on je naše spasenje i on je izbavljenje. I zato kaže pismo, ko se hvali gospodom da se hvali, a pred Bogom se nijedno telo neće pohvaliti, znači nijedno tvoje dobro delo, sa tim se neš pohvaliti. Samo verom u gospoda se možeš pohvaliti, to je jedino što pred Bogom važi i jedino što Bog prima. To su reči hvale iz naših usta. To bi bilo to možda. Za to. Neverovatno. Kroz razgovor sa vama podižem i svoj duhovni, E, svoju duhovnu slava svijest. gospodu. Super. I kristalizuju mi se neke stvari, povezuje mi nevjerovatno edukativnog karaktera. Ja sam znao da će to biti na ovako visokom nivou, ali da će meni uzeti svu pažnju i da će mene naterati da još više radim na duhovnoj svesti. Jednostavno, ja jednostavno ne mogu da dočekam da krene to sledeće pitanje, da dođemo do nekog novog razgovora, jer vi Super. kao jedan čovek, čitam komentare, kaže radosni pričate o Bogu, neverovatni ste kao pojava i ja vam se Hvala stvarno gospodine. zahvaljujem na vašoj srdačnosti, na posvećenosti i na onom što vi zaista jeste, vi ste jedan čovek pre svega. Tako je, tako je. Prelazimo na sledeće pitanje. Pominjali smo Izraelce, pominjali smo i tu obećanu zemlju. Da li su Izraelci Boži narod? Ko je Boži narod danas? Da li su Srbi nebeski narod? To je, bravo za to pitanje, to je super stvar. Da se, ja ne znam koliko sam se putao, koliko sam se mučio sa tim stvarima, jer ja sam nekad verovao isto to da mi smo, da Srbije su nebeski narodi, tako da. Onda su javljaju neki drugi narodi koji su govorili da su nebeski narod i naravno da je planeta na kojoj mi živimo, da je bila Serbona i da prvi beli čovjek na zemlji i došao iz svemirja da je bio Srb ili Sarbon i tako dalje, pa imamo Boga koji se takođe zvao takvim imenom i tako dalje. Ja sam sve to sada verovao, razumeš? Ja sam bio tako zagrejan za te stvari da sam
tako daleko otišao da sa jednim delom moje rodbine nisam teo da govorim, zato što su okrenuli leđa bili toj takozvanoj tradicionalnoj našoj veri u Boga, za koju ja sam samo sledio kao muva bez glave, ali, razumeš, ja nikad nisam znao što se slavi Božić, ja nikad nisam znao što se slavi Uskrs, mi su samo juda lupu moju aja i da dobijemo neke poklone, jurili za badnjake i petarde mlatili i one prangije, i to je bilo to. No to bi si, kakav Isus, kakvi bakrači, to mi nikad niko nije rekao. E sad, da li je Izrael Božji narod, to je dobro pitanje. Pošto je u Starom Zavetu, u knjigama proročkim, Gospod Bog kaže ovako, kada bude prestao zakon o danu i noći, i ako zebra bude mogla da odbaci svoje šare, tad ću ja tebe odbaciti Izrael. Dakle, nikad. Bog neće odbaciti svoj narod. Ovo što mi danas gledamo pred našim očima, Izrael se vraća u svoju zemlju. Ali, da napomenemo, vraćaju se Judejci, ne vraćaju se Izraelci, ali Izraelci i oni jesu, jer su jedni od Izraela, tih 12 plemena, koji su nastali od čoveka koji se zove Jakov, kojemu je Bog dao ime Izrael, zato, i ovo je jako bitno da čuju ljudi i da upamtiš i ti, zato što si se borio sa Bogom i ljudima i odoleo si, zato ću ti dati ime Izrael. Dakle, ovo je jako bitno za današnje vreme da ljudi znaju ko se s kim danas bori i ko je najtvrdovratiji narod i ko je narod koji je jako tvrdoglav i najtvrdovratiji. I zato je, kaže Gospod, zato sam te izabrao. Jer niko sa tim narodom ne može izaći na kraj na svetu, niko, sem Boga. I zato sva ova papazjanija što se dešava, dešava se upravo zbog tog naroda. Dakle, sve ovo vidljivo, ovo zemaljsko što se dešava, dešava se zbog njih. Bog im je rekao da će biti rasijani u sve narode. Imaš u Petoj Mojsijevoj knjizi, jednom poglavlju kaže Bog, od tri egzila tog naroda. Dakle, pre nego što su oni poželjeli da dobiju kralja, Bog im je rekao da će imati kralja, rekao im je da ću i vas i vaše kralja odvesti u narod kojega vi ne znate, koji se mole kamenju. I vi ćete njima služiti jer niste meni ostali verni. To je bio drugi egzil. Prvi je bio za vreme cara Asirskog, to je bilo 722. godine pre Hrista, gde su 10 plemena odvedena u zarobljeništvo i nikada se nisu vratili na teritoriju Izraela. Nikada. A onda je nakon Hrista, dakle, Bog u Petoj Mojsiji, to je treći egzil, koji se pominje i kaže, rasijaću vas u sve krajeve sveta, zato, isto zbog tog razloga, što nisu prihvatili proroka kojeg je Bog obećao da će podići od naroda. Znači, Gospod Isus prima titulu proroka. On je prorok, sveštenik i kralj. Dakle, u Izraelu ćeš naći ljude koji su bili proroci i kraljevi. I su bili sveštenici i proroci. Ali to je u jednom. Nikad nećeš naći. Samo u Gospodu Isusu Hristu to je bilo. Zato je on njima problem. I dan danas. Mislim, ne znam koliko si upućen u to. Oni u svom knjigama, svojim u Talmudu i tako dalje. Ja nemam, ja kažem, imaju ljudi sa kojima sam imao kontakt. To su moji braća u veri. Koji veruju Gospoda Isusa Hrista. Koji je njihov mesija. Koji imaju jako velike probleme. Ali ta druga strana koja je od samog početka imala problema, od kad ih je Bog izabrao, oni su se njemu protivili i stalno su se protivili, tako da je to daleko jednom doguralo da je Bog jednom rekao Mojsiju, skloni se od toga, kaže, logora, od te grupe, sad ću da ih satrem, a od tebe ću da podignem jedan novi narod. I Mojsije je se molio i rekao je, Gospode, ako ti njih budeš oterao, znači napravo mislim šta će reći drugi narodi da si bio nesposoban da narod odvedeš u obećanu zemlju. A drugo, ako nameravaš to da učiniš, izbriši, i pazi ovo, izbriši i mene iz knjige koju si zapisao. Dakle, Mojsije traži da ispi, kako Mojsije zna o knjigama? Bog vodi neke knjige, Bog zapisuje nešto i traži da ga ispiše. To je knjiga života u kojoj bivaju svi ljudi upisani od rođenja svog. Znači, svaka duša koja je počela da egzistira na ovome svetu je automatski upisana u knjigu života.
I ljudi mogu biti, kada tamo čitaš u otkrivenju, a piše se tamo na sudu, da li, kaže, i knjige se otvoriše. I jedna od njih beše knjiga života. I bit će provedeno da li je tvoje ime ostalo zapisano u knjizi života ili nije. Ako nije ostalo zapisano, ja, ti ćeš biti živ, ali bez života koji je sa Bogom. Dakle, smrt nije aco smrt, to što ti umreš pa odeš u grob. Ne, smrt je odvojenje od živoga Boga, prekid zajedništva, jer je on održavatelj života. On je taj kroz koga mi dišemo, kroz koga se mičemo, postojimo i jesmo. On sve stvorio svojom rečju i održava tom istom rečju za dan suda koji je Bog prorekao i odredio jedan dan gdje će suditi vas i onom svijetu. Dakle, izraelski narod jeste narod koji i dalje jeste njegov narod, ali koji ga ne sluša i ne veruje. Kome ne veruje? Ne radi se o tom Bogu JHBH, nego se radi o Bogu koji je bio u te. Zbog čega je prorečeno i rekao je tada u Mojsijevim knjigama Bog, tog proroka ko ne bude poslušao, koga ću ja podići, a koga su najavio, je, tad je najavio jedan Bileam, ili Bileam kod nas, Bileam Veorov, koji je bio sveštenik i prorok, a u stvari je bio i neki vračar i tako dalje, rekao je da on vidi zvezdu koja dolazi iz Jakova, ali ne vidi je tako blizu nego daleko. Tu zvezdu su vidjeli proroci sa, mudraci sa istoka. I ona ih je dovela do Izraela, do Judeje, do Betlehema ili Vitlehema gdje je Gospod Isus rođen. Dakle, Bog se javio neznabošcima. Jevreji koji su čitali pismo, nisu vidjeli to. Znali su da će biti, da će se roditi. Znali su da je zvezda prorečena. I zato im je Gospod rekao, a farizejima, sveštenicima tadašnjim, vi umete da prepoznajete lice neba i zemlje. Kažete, evo, bit će ovako vreme, bit će onako vreme, bit će tako. Ali znakove vremena ne znate da prepoznajete. Znači, ne prepoznajete da je došlo vreme da sam ja tu i prorekao sam da ću biti tu. Kad? U doba četvrtog carstva koje je prorečeno od proroku Danilu. Ali vi im niste prepoznali. Zašto? Zato što vas to ni ne zanima. Njih nije zanimalo to što oni jesu pričali da ih zanima. Gospod im rekao, u oči im je rekao. Vi kažete da ste Božji narod, ali ja vam kažem, vi ste narod, vaš otac je đavo, jer vi volite da slušate njegovu nauku, a ne moju. Zato moje reči ne ostaju u vama, jer niste od mojih ovaca. Ali on je rekao za ceo narod, nego je rekao onima koji su ga odbijali. Jer da je Bog odbacio svoj narod, kaže apostol Pavle, onda se ni ja ne bi ni ja bio danas tu, niti 12 apostola. Jer je Pavle je bio od Benjaminovog plemena. Farizej, koji je bio učen, jedan od najboljih učenika todašnjeg doba, od najboljeg učitelja Gamalaila, kojega i dan danas rabini jevrejski pominju kao velikog učitelja njihovog jevrejsko-judaističkog verovanja, koji je zakleti neprijatelj hrišćanstvu. Ti da, mislim, čuješ jednog dana, ako budemo imali šanse, šta oni u Talmudu pišu i kako oni proklinju Gospoda i govore Gospoda Isusa. Znači, oni žele da se njegovo ime izbriše, da nikada ni jedna usta više to ime ne izgovore. I to im je rekao i Gospod i apostoli su mu rekli, vi se uvek protivite Duhu Svetome, kao što su se protivili vaši oci, tako i vi danas činite. I to je bio razlog zašto je Gospod podigao Pavla i rekao je, u neznabošce, valja ti Pavle pred Cezara stati. I Pavle je to njegovo putovanje, je ništa drugo nego jedna proročka slika razdoblja crkve u kojemu mi živimo, koje se proteže kroz 7 duhovnih razdoblja. Znači, ljudi se pitaju, pazi, kakvim ti razdobljima pričaš? Razumeš, kakva razdoblja, to je crkva i tako dalje. Ja onda pitaš, vidi, koliko je duhova Bog poslao na zemlju? Jednog Duha Svetog, da. Pa kako onda u otkrivenju ima 7 duhova? Kaže tamo, 7 duhova koji su poslani po svijetu. Ja, o koji 7 duhova on priča? Koje su to 4 bića koje se tamo pominju? Da li su to neka bića koja mi nismo znali da postoje? Ja, ta knjiga otkrivenja, to ona pravi mnogima probleme. Ja znam da postoje danas denominacije koje kažu da već postoji, da je to već počelo. Dakle, knjiga otkrivenja je već počela. Ali ja ti kažem da ona nije počela što se tiče proroštva o događajima koje trebaju da uslede,
nakon doba crkve u kojemu mi živimo. Jer kao što je Gospod Isus otišao na nebo, otišao je iz jednog razloga, znači da bi pripremio mesto onima koji njega veruju. I gde sedi Isus? Sedi sa desne strane sile svemogućega. Nigde ne piše da sedi sa desne strane oca, nego sile svemogućega. A zašto sa desne strane? Je zato što u knjigama, psalmima, piše da je Bog je kralj. I mi znamo da on sedi kao kralj, sedi na prestolu. Ali tamo kaže da njemu sa njegove desne strane sedi njegova kraljica. Pa ko je njegova kraljica? Pa njegova crkva. I zato je on otišao da pripremi mesto gde? Da sedne sa desne strane i da kaže da će biti narod njegov, biti suvladari sa njim. A to nisu samo Jevreji, nego njegova crkva. Razumeš? Dakle, ima to puno toga ti simbolike. Znači, Izrael je sad momentalno, kao narod, stavljen na jednu, ako možemo tako reći, klupu rezervnog igrača, na neki način. Ali Bog i dalje deluje sa tim narodom. Rekao im je da će ih vratiti u posljednja vremena, vratit ću vas nazad. U moju zemlju, koju sam ja obećao, Avramu, Izaku i Jakovu. Ja sam Bog Avrama, Izaka i Jakova. I vama sam obećao tu zemlju i vi ćete jedini dobiti. Ta zemlja se naziva zemlja Emanuelova. Ko je Emanuel ili Emanuilo? E to je bio Isus. Znači, Marija će roditi spasitelja kojemu će dati ime Isus, jer on će spasiti narod od greha svojih. Isus i znači Ješua. Ješua je ime Ješua kao spasitelj, ali Ješua imaš kaže da će Bog učiniti da će ta sila sa severa doći, ta velika koalicija o kojoj mi znamo tačno i koje su zemlje i koje učestvuju, kroz koje gradove će proći, gdje će front da naprave, sve u Manuel, to piše u knjizi proroka Izaije, 600 rečniku govoreno. Dakle, Gospod je mi rekao, vi mene ispovedate ustima, ali srce vaše daleko stoji od mene. I to je rekao prorok Izaija. I zato im je došao i govorio im je u pričama. To je bio jezik koji oni nisu razumeli, a ipak su bili narod koji je gledao svojim očima. Zašto mislim da Gospod nije znao da upotrebljava reči koje mi danas upotrebljavamo? Da se pravi pametan i da koristi, ne znam, ja ovaj priču njima, ajde da vam pričam priču. Imao je jedan gospodar dva sina, jedan ovako, jedan ovako. Onda priča o ovcama, onda priča o slugi, o gospodaru i tako dalje. Tu je bila tematika koju razumemo i mi danas. Ne samo on, ali to, ta vlastela kao i današnji ovi. Oba te gleda, pita, a, jesi ti završio školu? A, ne znaš ti, ja znam, pet jezika, šest. Imam ja tu jednog sveštenika u blizini gdje, zna čovjek pet jezika da govori, super, razumeš? Ali on je na distanci, znaš, on ne želi ući u neki dijalog, zato što o tom protokolu moraš doći prvo na ispovest, da se ispovedaš, ispovediš sebe njemu, da bi ti imao pravo da, to jest da bi ja uopšte stekao pravo da s njim razgovaram o teološkim pitanjima, jer ja nisam u rangu kao on. Ali okej, to je druga priča. Dakle, Božji narod Izrael, on jeste i dalje Božji narod, ali Bog danas njega ne koristi kao narod, nego da bi propovedali evanđelje Hristova, jer oni u Hrista ne veruju, samo pojedinci, procentualno gledajući po broju stanovnika, izraelski narod ima najviše vernika koji veruju u Isusa, to su mesijanski Jevreji. Procentualno. Najviše. Znači, iako su oni protivnici njegovi i ne žele da ga prime. Zato naša braća poveri, mislim, neki ljudi to možda ne znaju, mislim, imaju strašne dole, imaju probleme, ali sad se pripremaju još gori problemi. To oni meni pišu, mi smo u kontaktu tako sa ljudima, u tome, ne znamo šta će, šta oni planiraju da rade o svemu tome, ali i oni imaju nadu kao i mi. I to je ta šansa koju Gospod Isus, Aleksandar moj, nudi, mislim, to ljudi ne mogu da veruju. Veruju u priču o elijenima, o vanzemaljcima, a ne znaju zašto uopšte, zašto je potrebno da mi dovemo tu priču. Čemu ona služi? Evo, sad se pojavili tamo NLO iznad Pentagona, ovamo, onamo, i kažu, wow, razumeš? Znači, šta mi imamo od toga kao vernici ako mi znamo da se to tamo pojavio? Razumeš? Običan čovjek kaže, ok, možda dođu da nas ukradu, šta ja znam. I tu leži karika. Znači, ono o čemu Gospod Isus je govorio. Jer đavo ne zna da izmisli ništa novo. On je kao jedan imitator.
On samo gleda da ukrade. Gospod ga naziva lopovo. On je najamnik. On samo dolazi da upropasti, da ukrade. Ukrade ideje. Znači, Gospod kaže za njega, tamo u drugim knjigama prorocima, proročkim govori, njemu kaže, nijedna moja tajna od tebe nije sakrivena. Dakle, đavo zna plan. On zna šta će se dešavati. I zato on priprema sve ovo ovdje da parira toj istini koja se još uvijek propoveda, Aleksandar. Još uvijek se propoveda, još uvijek je doba milosti. Ali pre 3 godine se desio, znači, jedan veliki događaj o kojem ćemo opet možda drugom prilikom pričati, zašto su mnogi ljudi jednostavno nestali iz organizacija koje se zovu crkva. Zašto ih najednom više tamo nema? I gdje su oni? Razumeš? Dakle, Izrael jeste Boži narod i Bog ispunjava proročanstva koja je obećao da će na njima ispuniti, ali on im kaže ovako. On ih naziva narode nemili i kaže im u knjigama proročkim, saberite se narode nemili i platit ću vam za sva zla, zato što ste mene ostavili i, naravno, šta, protivili ste se mojoj poruci. Onaj ko se bude protivio evanđelju Gospoda Isusa Hrista, kaže Gospod, taj čovjek neće, mislim da ne koristim tu reč, dobro proći. Taj će se istrebiti iz njegovog naroda. Zato su oni danas po svijetu raštrkani, jer su odbili Gospoda Isusa Hrista. To im je bilo prorečeno. Kao što im je prorečeno da će biti vraćeni, da bi primili sud koji im je prorečen i sva ova, kako si ti na početku lepo rekao, plandemija postoji već dugo stotina godina, a oživjela je u ovo vreme zato što su oživjele sve svjetske organizacije. I ako malo samo ljudi pročačkaju po ovom glupom internetu, još uvijek možemo da čačkamo i da tražimo, pogledajte samo ko stoji iza svjetskih organizacija, pogledajte njihove planove šta oni radi i bit će vam odmah jasno o kakvoj deci se radi. Ko se to vraća gdje? Ko koga treba negdje da vrati? Zašto je snimljen film Mesija pa je prekinut? Nisu dali da ga imitu. Ko se žalio protiv tog filma? Zašto se snimaju filmovi, ne znam kako se to zove, mislim da je na engleskom, to ne znam baš dobro izgovoriti, Outlander se zove film. Da jedna žena tamo dolazi do nekog kamena pa onda redom ulazi u neki tamo svijet i gle, ona se nalazi na jednom, molim te, u Škotskoj. I tamo se najednom pojavljuje neko pleme koji sebe nazivaju Jakobiti. Znači, ko je neupućen u pismo, taj može da kaže, no jo, šta, pa to isto koji ću govoriti, Srbi, šta, to narod ko narod. Ne, radi se o jednom planu, znači, filmska industrija, farmaceutska industrija, sve što se zove svetsko, ima svoju poruku i to baš nakon čega? Ma mislim, ajde, ne nakon, ali 20. vek je vek svjetskih organizacija. Razumeš? To je nešto što ljudi trebaju da razumeju. Zašto na jednom sve globalno? Sve se globalizuje. Ceo svijet teži nekom vladaru. Zašto? Ne znam da si čuo za termin miligram ili za ono Rosenthalova ono sistem i tako dalje. Ono, ja tebe postavljam da ti ispituješ tvoga kuma i ti kao maltretiraš kuma. I ja sam rekao da ću ja kuma da testiram, a u stvari ne testiram kuma, nego testiram tebe. A ti trebaš tvoj kuma da testiraš. Razumeš? To je ta taktika koju oni sada sprovode. Ti testiraš kao nekoga, a u stvari mi testiramo tebe preko njega. A ti to ne znaš. A ti misliš da ste neki igrač. I o tome piše sve to pismo. Razumeš? Znači, mi možemo o tome da, samo što... Kažem ti, šta vredi da mi pričamo ljudima da kopamo o teorijama zavere? Možemo da raskopamo sve. Možemo, kako reče Mario zna, drmamo im kavez. Možda im drmamo kavez dok hoćemo. Taj kavez će da se drma. I drma će se i dalje dok ne dođe Gospod Isus Hrist. Ako ljudi ne budu uzverovali u Gospoda, pomreće u svojim gresima. To je problem globalnog sistema. Najveći problem. A za to je direktno uticajan nizak nivo svesti i ono što đavo radi, igra se sa ljudima i zavarava ih na razno razne načine, poput ovog sa Pentagonom i tako još nekih modernih glupostima. Tako je, i Pentagon, mislim uopšte, zašto Pentagon, sve to, znaš, dakle, ne da ja neki narod danas mrzim, znači daleko bilo, kakav bio bi uveren, kako bi ja mrzio neki narod, i zato ja ne propovedam nikakvo nacionalno evanđelje, znači naš
Znači, gospod Isus, Bog uopšte pripada svim narodima. I on je dao poverenje ljudima. Znaš, Aleksandre, carstvo Božije će da napreduje toliko u svetu koliko je tebi i meni stalo do toga da ono napreduje. Ako ti ne budeš propovedao i ne budeš širio tu radosnu vest, ja, šta će onda ljudi da čuju? Pa ništa, slušat će, gledat će reality show kod Marića na televizoru tamo i na Pinku i to će narod gledat. Bludi Jer nema nevernik. nas. Tako je. Znaš, to je posljedica upravo ovoga što je gospod Isus i propovedio. Otpad. Od čega ljudi otpadaju? Ne otpadaju ljudi od vere u Boga, nužno. Ljudi otpadaju od vere koja je propovedana 2000 godine. Ej, ti danas se rađamo u hrišćanstvu, čovječe. Zapad se rađa u hrišćanstvu 2000 godina već. Kako su prihvatili? Solun, čuvene Solunska bitka, tamo prva crkva u Solunu. Znači, jedina, znači, crkva kojoj je direktno apostol Pavle pisao da će sami gospod sići sa neba sa glasom arhanđelu i trubom Božijom i mrtvi u Hristu će najprije vaskrsnuti, a potom mi živi bit ćemo uzeti, teleportovani u susret gospodu na oblake. Danas ćeš čuti o tome razne ideje i svakakve gluposti. Zato sam ti rekao, vanzemaljci imaju svoju teorija o vanzemaljcima je stvorena samo zbog ovog čina koji uskoro treba da usledi. Ljudi misle da to laž, ljudi misle da to igrarija. Ali oni to pričaju nama javno, samo što naš narod jadan nije edukovan, niti ne zanima to narod. Razumeš? Da oni razmišljaju o tome, kako to uznesenje i takve neke Svetska gluposti. Da. manipulacija funkcioniše tako da ti čovjeku daš nešto da radi, on nema vremena da razmišlja o ovome. Tako je, Mićo moj, to je to. Preokupiran je Danas kad ti poslovno. kažeš, tako je. A da li bi ti voleo da ja tebi kažem, Aco, ja te, brate, mili, puno volim, znaš, ali moram malo da te, mislim, da dođeš kod mene, da ti ja malo da ti poboljšam tu facu, nešto si mnogo omršav, bre, malo da otekneš, razumiješ, a ja to mogu da ti napravim ovako, gratis, džabe. I onda malo da te zapeče malo tamo negde unutra, da to malo ne spasne tako brzo, i onda dođe kod mene da se ja ti izljubimo, da ti kažem koliko te volim. A ti bi rekao, znaš šta, ma, moram, teraj se, bre, odavde. Znaš, ti ćeš mene prvo da mlatiš, ti tvoju curu, ne znam da li si oženjen ili nisi, ni bitno, ali ja ne znam da bi se ta tvoja cura udala za tebe ako bi ti prvo nju uzeo malo iz lupo, pa bi onda dao nekim momcima malo da se provedu sa njom, i onda jednostavno nakon 2, 3 godine, a dođeš, 2 godine ćemo uzeti, zato što je to opet simbolički jako dobro, dođeš i kažeš, pa znaš te curo, ajde, mislim, dosta je bilo, ajde, sad idemo ići da živimo zajedno, ja tebe volim. Pa ne, ja ne znam da bi ona i preživjela to i da bi ona ikad više došla tebi, jer to što ti pričaš o toj ljubavi, to nije ljubav koju si ti njoj govorio pre nego što si tu glupost uradio. Znači, to je gospod Isus nama obećao. On je predao sebe da bi stekao svoju crkvu. On je predao sebe. On je bio kušan od đavola da bi ljudi čas iskušenja koji je prorečen u Bibliji 3. glavi, da bi bili sačuvani od tog časa iskušenja koji će doći na savršeni svet da iskuša one koji žive na zemlji. U Otkrivenju se 12 puta pominje koji žive na zemlji, oni koji žive na zemlji. Misliš da to bez veze? Misliš da bez veze u Bibliji piše svet, svet, svet je gospod Bog? Pošto on je rekao jednom, svet je završena priča. Razumeš? E, to ima svoju proročku poruku. JHVH, ne znam da li ti to poznato, iznad glave gospoda Isusa Hrista je stojao natpis na latinskom, jevrejskom i aramejskom, mislim da je bilo. Ili će biti tako, mislim. Ili grčkom, nije bitno. Ne mogu se da pamtim. I tamo je iznad pisalo upravo ono zašto su se jevreji protivili. Tamo je gore pisalo Jahošua Jahošua Vemeleh Hanazari Hajahudim. Znači, pisalo je Isus Nazarećanin, kralj Izraela, kralj Judeja. Prva slova toga što su napisana, kada ih izdvojiš na stranu, dobit ćeš gore JHVH. Dakle, ko je bio na krstu? Zaharija prorok 600 godina pre dolaska Hrista. Zaharija prorok piše, plakat ćete za mnom kao za jedincem i za onim koga ste proboli. Pitaće ljudi kada bude došao, odakle ti te rane na rukama? On kaže, zadobio sam ih u kući prijatelja svojih. On još nije bio tu.
A Zaharija priča o tome. I gospod Isus im kaže, vi mene niste prepoznali. Da sam ja taj koji sam došao da budem razapet, jer vas volim. Da vi ne biste bili zauvek odvojeni od mene. Zato je on došao, on je drvo života. On je taj kome mi trebamo doći. Razumeš? Ali opet, kažem ti da ne dužimo oko toga, sva ova papazjanija i pandemija se dešava upravo zbog jednog znaka koji stoji na Svetskoj zdravstvenoj organizaciji. A ti znaš koji je to znak. Tako Da. je. Da ne bi Tako dobili, je. Da ne bi dobili cenzuru, čutat ćemo o tome. Tako je. Bitno je da se razumemo, da. Tako je, Mikon. To je to. I iza toga stoji jedan narod. Razumeš? Jasno. Ja imam tu To je još, to. Ja imam još gomilu pitanja i ne znam, ja prosto ne znam koje pitanje da postavim. Pogledat ću ovako, da li neko od gledalaca ima ovaj želju da, eto, završimo sa posljednjim pitanjem. Okay. Koje biste recimo vi postavili? Evo, pogledat ću chat. Bio je jedan interesantan komentar jednog Bogdana koji kaže, ovo je kanal udbe za zaklupljivanje naroda. Bogdan. Da, neki Bogdan Stojić kaže, ovo je kanal udbe za zaglupljivanje naroda. Pa da, pa normalno, pa čuj, pa gospoda Isusa, znaš i sam, on je bio tamo 3 godine, služio je, da ne zaboravimo da je gospod Isus 30 godina bio živ tamo. 30 godina je gledao kako Rimljani maltretiraju njegov narod. Nije dizao bune, nije dizao proteste, kao što danas neki naši ljudi zovu mladiće na ulicu, protestuju. Umjesto da se okrenu Bogu i da veruju, da se okrenu veri u gospoda koji je prorekao da će to da se desi. I to treba da se desi. Razumeš? Oni zovu decu i momke da idu na proteste. Ja šta ćeš da radiš? Hoćeš ti da zaustaviš Boga u njegovom planu? Kaže se to pismo, ko je taj čovek koji će mene da zaustavi, da mi uhvati za ruku i da me pita šta ti to radiš? Kad on krene da radi nešto, on kaže, nikome neću u tome zaustaviti. I teško onome ko bude upao u ruke Boga živog. Znači, nama je stalo da se čupamo iz toga i da ne uđemo u ruke Boga živoga, jer upasti njegove ruke neće te niko više iz njega izbaviti. I zato, znači, ljudi nisu njega prihvatili. I ljudi kažu da je ovo zaglupljivanje. Znači, gledaju se li naše generale koji su bili gosti kod Marića tamo, koji su govorili o veri u Boga, o ovome virusu koji je, razumeš, nešto, ja sam postavio jedan video klip na mom kanalu, govorio o tome, pa su mi ga izbrisali. Onda sam morao da ga zamaskiram. Tako da u tom klipu se nalazi materijal koji ima lik, tamo se vidi kako izgleda to čudo koje mi danas ovdje imamo. Znači, sa tim pipcima i tako dalje. Znači, tu se ne radi o živom organizmu. Znači, radi se o jednoj jednoj materiji koja kada se razbije, znači u najsitnije deliće, ona poprima takav oblik i kada ona uđe u tvoj respiratorni trakt, ona jednostavno razara čovjekove krvne sudove. I ako čovjek ne zna kako da spreči to razaranje putem hrane, da zaštitiš, kako možeš u sekundi zaustaviti krvarenje na tom telu, onda ljudi imaju, razumiješ, dobiju takve probleme u kojima se danas dave i guše i tako dalje i tako dalje. Razumeš? Da, jasno. Da, tako da, ja. Od strane gledalaca nemamo nijedno pitanje. Svi su zadovoljni, okay, vjerovatno, sa svim ovim što smo imali ovu priliku da pružimo. Onda ćemo završiti sa ovim pitanjem. Da li se spasenje može izgubiti? Ako je čovjek spasen, ali dalje greši, da li može da izgubi milost Božju? Ne, odmah, znači to odmah moramo da odmah resetujemo. pre reseta mi će, tako je, spasenje se nikomu ne može gubiti. Zašto? Zato što čovjek kada uzveruje u gospoda Isusa Hrista biva zapečaćen duhom i Bog, gospod kaže. Kada dođe duh sveti na svet, svet njega ne može da primi, jer ga ne vidi. Dakle, problem sveta jeste što oni traže nešto da vide, da bi prihvatili. A vera u Boga jeste ono što se ne vidi. I mi verujemo u ono što se ne vidi i gospod kaže blago onome koji veruje, a ne vidi. I kaže, taj duh kada dođe, on će biti
u vama i ostaće u vama. A taj duh jednog dana mora da se vrati. Kao što je Gospod Isus otišao da bi duh došao, tako i duh, znači u tom smislu da se vrati. On je uvek tu, ali se radi o periodama, o razdobljima kad Bog kako deluje i sa kim. Dakle, mora da se odigra ovo nedovršeno, nisu nedovršeni prožeci, nego utakmica koja traje po proročanstvu 490 godina. Ali samo 483 godine je odigrano, ostalo je još 7 godina da se odigra. I to mora da se odigra i to je specijalno za jedan narod kojega je Danilo prorok prorekao i rekao je, Gospod mu kaže, Danilo, tebi, tvom narodu i tvom svetom gradu je određeno 70 sedmica koje jesu, znači, 70 sedmica po 7 godina. Godina za jedan dan ide, 490 godina. 483 je okončano, ostalo je još 7. Dakle, ko je glavni igrač? To su pitali učenici gospoda. On je rekao, kad su ga pitali, a gde će to biti gospod? Gde će se to održati? On kaže, tamo gde je strvina, tamo će se orlovi iskupiti. Mi znamo danas ko je to, to je narod koga mi, eto se rekao, nećemo ni pominjati, ali znači, ovo vreme u kojem mi živimo jeste znači upravo vreme okončavanja onoga što su ljudi čekali skoro 6.000 godina. Razumeš? I spasenje koje je Gospod dao, ako bi se ono moglo gubiti, onda, dragi moj Aleksandre, Gospod Isus na krstu i njegovo vaskrsenje ništa ne bi vredelo. On nije ustao iz groba da bi bio poražen. On je ustao iz groba kao pobednik. I njegov duh je došao kao pečat da zapečati ljude. Dakle, ne možeš ti, taj pečat se pečati od onoga koji ima, šta, prsten da zapečati. Ja, ko ima pravo da ga otpečati on? Kaže Gospod Isus, ja sam taj. Ja sam taj koji pečati i raspečao. Ja sam taj koji ranjava i isceljuje. Ja sam taj koji ubija i koji podiže iz mrtvih. Nema drugoga osim mene. Nema drugog spasitelja. Dakle, zato svako ko veruje u Gospoda Isusa Hrista, ne pričam one koji pričaju da veruju samo. Oni koji čitaju pa kažu, imaš ti danas denominacija koje idu od kuće do kuće, šta znaš što se rade, Pa da, propovedaju, gomila ih nije je, da. bitno. Tako je. Dakle, ja ne govorim o njima, ja govorim o ljudima zaista koji veruju to, koji je Gospod oslobodio. I ja, ne da sam protivnik denominacija, nego samo kažem, ako je Gospod Bog dao nama jedno ime ispod neba, za sve narode sveta, kroz koje se ljudi mogu spasiti, zato što ono i znači spasitelj, Isus, grčki, jevrejski, Ješua, zašto se onda drugi ljude kite drugim imenima? Odakle nama pravo da mi Hristovu crkvu nazivamo Srpska pravoslavna crkva? Ili Rimokatolička crkva? Ili Baptistička? Ili Pentakostalna? Ili metod... Kakvo ime vi propovedate? Čije ime? Dakle, niko ti nije dao pravo da se igraš sa imenom Boga. Ti si sebe zamaskirao. Samo uključite kameru, isključila se kamera. Da, zato što sam imao neki prekid u nekom update-u, ali ne znam. Evo, moment. Ok, tu smo, ok. Dakle, kada čuješ od ljudi da nešto lepe uz ime Isusa ili oduzimaju od onoga što je on učinio u tom imenu, knjiga Otkrivenja jasno govori o tom, da oni koji budu nešto dodavali tom Božijem delu u Isusu Hristu, Bog će dodati njima zla zapisana u knjizi Otkrivenja. A oni koji budu oduzeli tome što je Bog u Hristu učinio, Bog će oduzeti njemu pravo od drveta života. Dakle, bez drveta života nema večnog života. Da. Znači, spasenje možeš jednom dobiti i ne možeš ga nikad više izgubiti. I to je zadužbina, to je delo koje je Bog odradio. On je stekao, piše u Delima apostolskim, i to ću možda završiti, Delima apostolskim 20. glava, 28. stih kaže, da je Gospod Bog stekao sebi svoju crkvu krvlju svojom. Dakle, Gospod Bog proliva svoju krv. Odakle mu krv ako nije bio čovek? I njegova crkva je sveta, bez mane, i zato je on predao sebe za nju. Ako se spasenje gubi, ja, ko će onda stati pred njega?
Ko je taj koji će stati? Ko je ta kraljica koja je on priredio mesto? Dakle, neko tamo ide, on nije otišao da pripremi mesto nekima koji će, možda će doći, možda neće. Nego 100% dolaze. Dakle, ko su ti? Pa to su oni koji veruju, koji su zapečaćeni. Imaš ljude koji veruju i kažu da veruju. Veruju u Boga. Ali nisu zapečaćeni Duhom Svetim, oni nisu hram Boga. Bog je došao, dakle, to je jedan novi vid. Nije to hram Boga u Jeruzalemu od kamena, gde je Bog napustio hram, napustio Jeruzalem i napustio to mesto, Maslinsku goru, digla se slava Gospodnja i više se nije vratila. Ali ovo danas je nešto što se zove organska veza, koju neko danas želi da nam naruši. Razumeš? Da ti pomuti pamet. Dakle, Bog je došao da živi u svom hramu i taj hram postoji zauvek, koji nije građevina koju vidi ljudsko oko, jer u knjizi Otkrivenja 22. glavi piše ti da u Novom Jeruzalemu nema hrama, jer je njemu hram Gospod Bog, svedržitelj i jagnje. A ko je jagnje? On je predstavnik tela svojega, koja mu je on glava, a to je njegova crkva ovde na zemlji, koja nema ime, sem jednog imena, to je Isus. Da. Koje onda izlazi svega ovoga? Da li je to vraćanje na selo ili da se vratimo na selo, pobegnemo iz gradova ili kako bi našli ovde rešenje? Ja, pa slušaj, ja sam dečko sa sela i ja uvijek savjetujem i mojoj deci i svima govorim da ko želi da živi život punim plućima treba da živi na selu. Mislim, moja supruga to ne bi volila, iako je ona sa sela, ali su oni ovde navikli u nosasu i tako dalje, rođeni i tako dalje. Ali život na selu sigurno ima puno privilegija, ali sistem koji se nama nameće za budućnost neće imati na selu neku perspektivu, niti neko rešenje za probleme koji dolaze, jer ceo svet jeste uključen u jedan sistem iz kojega ti ne možeš da pobegneš, a to je duhovni sistem. To nije sistem koji ljudi mogu da istekaju iz struje. Razumeš? Dakle, to je nešto, dakle, to je borba dva duha koja vode bitku već odavno. Znači, Bog kao duh, jedan duh koji se pobunio, jedan njegov zaklanjač koji je želeo biti kao on. Znači, pobeći na selo je dobro, radi egzistencije, fino, ok, ali i tamo čovjek na selu će biti prinuđen da se suoči sa sudbinom koja u knjizi Otkrivenja lično dolazi od Gospoda Isusa i kaže blago onome koji odsad umire u Gospodu. Dakle, u doba koje dolazi tih 7 godina jeste doba gdje će ljudi želeti da umru. Tražit će smrt zato što neće moći da podnesu to, ali Gospod kaže njih smrt će begati od njih. I, znači, 5 meseci govori se tamo jednom periodu koji će trajati i da povežemo tu sliku, njihova muka će biti kao ujed škorpije. A ti znaš da otrov škorpije napada jedan deo čovjekovog tela, to se zove nervni sistem. Tako je. Znači, današnja ideologija, današnja politika koja se vodi i ovaj plan koji se sprovodi je upravo to. Razumeš? Jer to upravo liči na te stvari i izlaz koji ja nudim ljudima jeste ovo. Ljudi moji, pomirite se sa Bogom jer je Bog sa nama. Gospod Bog u telu je bio, on je hodao ovom zemljom zato što je došao da izbavi svoje stvorenje koje je stvorio na svoju sliku i sebe je predao za njih jer je on je naš stvoritelj, on nas voli. Odakle tebi ideja da ti voliš tvoga brata ili sestru i tvoje dete i da sam ja kao roditelj spreman da dam svoj život za svoje dete iako sam grešnik? Ako sam ja kao grešnik i zao, umem prema svom detetu biti tako dobar da sam spreman dati svoj život, šta onda, zašto onda to ne bi učinio Bog? Jer ja jesam stvoren na njegovu sliku, da mogu biti spreman tako nešto učiniti. Znači, jedini izlaz ljudima jeste Isus Hrist, on je put do Boga i ljudi mogu tog Boga Oca, koga su verovali pre Hrista, pre dolaska na ovaj svet,
verovali, Boga Oca možeš upoznati samo u Hristu, jer je Otac u njemu i on u Ocu. Nerazdvojivo, o čemu svedoči Duh Sveti, o tom neverovatnoj monogenezi, koju, eto, možemo tako malo preneti ljudima, to moraju ljudi da, moraju da shvate, moraju se truditi u tome da proguraju, da ne slušaju učitelje koji vode vodu na svoju zgodu i sve im se vrti oko novca i prodali su, što mi kažemo, veru za večeru, za, pismo kaže, za zarad poganog dobitka. Ljudi su spremni da napuste veru u Boga i da propovede ljudima svašta, da budu interesantni u priči, da šale, da ljudi zavole nekog sveštenika tako dalje ili propovednika, jer je on cool, onako lepo priča tako dalje, i onda on ostane u njegovoj denominaciji, on tamo, jer on je dobar čovjek. Ali mi trebamo da gledamo na jednog drugog čovjeka koji jeste određen da jednog dana bude sudija i živima i mrtvima. To je Gospod Isus, znači bez nacionalizma, bez mržnje prema bilo kojoj boji, farbi, kulturi, ništa od toga. Samo spasitelj koji voli ljude. To je jedino rešenje, jer taj program egzistencije ili života crkve Hristove na zemlji se okončava vaskrsenjem mrtvih i uznesenjem i njih i onih koji budu bili tu na zemlji. Živi uzeti kao što su bili Enoh, Ilija, bili uzeti živi sa zemlje. Nisu umrli. Razumeš? Dakle, to je moguće Bog. Ali ljudi u to ne mogu da veruju. Zato što uključuju razum. Možeš to ostaviti. Ne oslanje se na tvoj razum. Nego veruj Gospodu da je ova reč od njega pisana i nije to pisao čovjek. To je pisao, to je rekao jednostavno, to je Bog govorio. A ljudi su pisali. I zato moje rješenje je to. Verujte Gospoda Isusa Hrista da biste se spasli i da ne dođete na sud, nego da pređete iz smrti u život. Najbolja poruka za kraj, definitivno. Hvala Radovane to je na to. Izdvojenom vremenu. Hvala vama koji ste ostali do kraja i što ste vašu pažnju usredsredili na ovo. Mi smatramo da je ovo bitno za sve nas, da bismo podigli duhovnu svest na jedan viši nivo. Ostavit ćemo ove neistomišljenike da pričaju šta oni žele, jer ipak svako ima pravo na svoje mišljenje i toga se držimo. Tako je. Veliki pozdrav od nas, do sljedećeg gledanja. Pozdrav svima također. Pozdrav svima. Ćao.